Dugme je pritisnuto. Sam da vidimo da li smo na live. Izgleda da jesmo. Dobro večer svima. Dobro večer, dobrodošli na četvrtu epizodu podcasta. Ja sam Vunk iz ekipe Tilproof. Sa mnom moj dragi gost, Freak Carlo sa Kuvo TV-a. Pozdravić. Ćao, ćao. A imamo dva nova gosta. Sada opet se vraćamo na CSGO. Sa nama su Rema i Ljuba. Dva momka koji su poprilično dosta posla uradili na CSGO sceni i od YouTube-a i do komentarisana kastanja, razne emisije, e-sport timovi i tako dalje. Dobrodošli, momci. Hvala. Boga mi jako lep uvod. Pa. Ja sve više razumijem da naš kolega Minja, koji nam je voditelj na Fortuni, treba poradi na svojim uvodima. Ovako nešto da pojača malo, da se mi osjećamo hajpovano. Nemoj Minju, Minja vježba Valorant. Nema vremena za uvod. Nema Valorant. Da, okay. Ja pozdravim publiku Novke tu odmah. Pozdrav Novke. Ajde poslije ću ponoviti da mogu postaviti pitanja dok dođe još ljudi da... Ne govorim sad dvojici. Momci, dobrodošli. Naš najveći proizvod od nastanka Tilproofa od aprila do danas jesu bile dvije CSGO lige. S tim većina podcasta je vezano za CSGO, mada se trudimo da pričamo i ostalim igrama, s ostalim gostima. Eto, u prošloj epizodi smo imali i Mejića i Booktopa, momke koji drže svoje e-sport timove, tako da smo malo pričali o toj biznis strani. Sa vama ćemo zagrebati neki dio koji nismo do sada zagrebali, a to jeste kako neko ko je, ajde da kažemo, voli Counter-Strike i pokušaju da nešto napravi samostalno, upadne u industriju. Kako ide taj put, koliko je težak, koliko je realan za bilo koga drugog i šta vas je sve snašlo na tom putu? Moj kolega Karlo će postati većinu pitanja pa može početi ovaj put. Pa ne, ono, šta su plusevi, šta su minusi, kako doći uopšte do tog, ajmo ono, neki put, jel, ono, kao casual gamer, gdje trebam doći, kako da me neko primijeti, da ja dođem do nekog kastera, youtubera, čega već, mislim, dosta ljudi počela se bavi YouTube-om kao ono, zato što im to pomaže u poslu, jel, tako da, generalno, koji je neki taj, ajmo reći, put? Pa, iskreno, moje iskustvo sa time i moje mišljenje, makar iz onoga što sam ja vidio i ljudima s kojima sam pričao, je u principu to da svako je imao neki drugačiji put do toga kako je ušao u e-sport i kako je krenuo da radi u e-sportu. Ja sam, recimo, počeo time što sam krenuo se bavim YouTube-om potpuno neobavezno, iz šale i igrom slučaja sam se dotakao sa ljudima iz Fortune i oni su me pozvali da probam. Remino iskustvo je takođe potpuno drugačije od moga. Ako uzmemo nekog četvrtog, takođe neko ima potpuno drugačiju priču i od mene i od njega. Mislim da nekako moje iskustvo toga je da se to dogodi donekle igrom slučaja. Da je to ta situacija gde, ok, može da se desi, ali ako se baš forsira, nisam siguran koje su šanse da se to dogodi. I više puta smo i Rema i ja pričali sam isto i sa ljudima iz Fortuna o toga. To što činjenica je da kod nas ima relativno malo kasterskih talenata, ima malo e-sport voditelja i takvih stvari. Ruku na srce, nema ni mnogo posla, ali donekle, kad već počinjemo priču o tome, čak i da pozovem nekoga ko gleda ovaj podcast i da kažem, ako neko želi da time da se bavi, ima donekle uslova kod nas i ima mesta. To je ono što hoću da kažem. Rema, redi na tebe. Kod mene iskreno je, mislim, ono, drugačija priča. Ja sam krenuo da igram, bio nešto kao pokušao sam da se bavim kanterom. Bio mi je cilj, jel te, u nekom trenutku igrati profesionalno kanter. Sad, da li semiprofesionalno sa nekim našim ljudima i onda sam tu upoznao dosta ljudi. Tokom, jel te, tog dela kad sam krenuo da igram Counter, ja mislim da sve stvari dugujem Svojiću, kako sam ja postao caster, jer preko njega sam bukvalno upao u e-frag. Sećam se, igrali smo stalno Face-i tada i igram slučaj, uđem na HLTV, ja iskreno nisam ni znao u tom trenutku da e-frag radi na tom nivou na kojem su oni radili uopšte. I uđem slučajno na stream i vidim Svojića, priča na engleskom sa još jednim likom u studiju. Ja, kao napišem Svojiću poruku na Steamu, rekao, brate, vidim kastoš, rekao, vamo kanter, je mogu i ja da pokušam, znaš. I on kao, pa čekaj da pitam, i on kao pitao tamo Enca, koji je bio tad kao šef produkcije, kako god. I oni mi kažu, kao, dođi u BG da probaš, ako sve bude okej, kao,
radit ćeš, ja otišao, sviđao sam im se i na kraju, jel te, postao caster. Tako da mislim da ceo taj moj put, ja stvarno i dan danas sam zahvalan Svojiću, barem što me preporučim. Neko danas, na primjer, to ne bi uradio jer se boji svog posla, jel te, kao što je Ljuba rekao, nema toliko kastera na našoj sceni sad. Potencijalno, ako ja predložim nekog koji hoće da radi, recimo, za manje para isti posao koji ja radim, ja sam u mogućnosti da ja izgubim posao i sad više ljudi ne rade to, jer mnogo više para se sad vrti u e-sportu nego što je to bio slučaj kad sam ja krenuo 2016. godine, i mislim da je to veliki problem, jer dosta ljudi i ovako na našoj sceni obećava neke stvari, da li su to organizacije, timovi ili šta, kao mi ćemo da pomognemo srpskoj sceni, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, na kraju pomože se srpskoj sceni prvih mjesec dana da se baci ta reklama, ili opšte balkanskoj sceni, i na kraju bude kao, hvala, doviđenja, idem na neke druge staze. Ali mislim da ceo taj put kastera, kao što je Ljuba rekao, može da bude i, ne znam, i dobar i loš po meni, jer opet možeš ti da predložiš nekog i onda dođe, ali retko ko se u stvari snađe pred kamerom. Svi možemo da sedimo, na primjer, kući u udobnosti svog doma i da kastujemo kanter, jer realno ne vidiš se na kameri, pričaš ono šta se dešava na mapi, relativno je lako, ali kad dođeš ti u studio gde imaš kamere, gde ti neko priča u ušima stalno kao, da će ta i ta grafika, sad će ovo da se spremi, noš, ljudi dosta izgube sebe, rekao bih, kad su uključene kamere i nekako su uštogljeni, ako, mislim, znate vjerojatno što znači to reći. Da. I onda svi su nekako kao, jako može da bude mnogo bolje nego što jeste, realno, ako ti gledaš, na primjer, sad gledamo Uziću, eto, Kingora, koji zna toliko o kanteru, koji je prošao sve i svašta, i svi u fazonu, ovaj čovjek bi došao da kastuje kanter, da bude analitično, bi bio savršen. Ali s druge strane imaš, na primjer, Kingora koji bi došao u studiju i bio bi u fazonu, ja nisam bio ovde, pa možda bi bilo čudno i sve to. I onda mislim da moraš da imaš i taj deo da si zanimljiv na kameri, i drugo, naravno, da znaš o igrici ako si color komentator. Play by play, na primjer, Ljuba što radi, ja iskreno kad sam krenuo s Ljubom da radim, ja nisam mogao da verujem da čovjek tek sad kastuje kanter. Vidi se kod čoveka, na primjer, da u stvari voli igricu, i svaki play, makar to bio, ne znam, Echo Ace, on će da vrišti koliko može da vrišti iz grla i da iskejpuje to. I ja sam iskreno bio odušen, sam bio fuzon, ok, ja ću ovde samo da budem fuzon, to i to treba da rade u toku runde, kao ja ću dam svoj pogled na šta mislimo, Ljubav će da odradi ostalo, i eto, kliknuli smo još od prvog dana, rekao bih, kad smo krenuli da kastujemo, i mislim, već smo sad postali, da kažemo, duo koji ono, svi čekaju kad bude Fortunin stream i kad bude kanter, a i toliko smo se opustili, ja mislim, u prethodni godinu dana, da smo mi krenuli svašta da pričamo i svašta da radimo tokom kasta, da nekako, ne znam, kad imaš čoveka pored sebe koji, da kažemo, gotivite se ovako, ne samo kao kolege, nego jednostavno i izvan kasta, nekako je mnogo lakše sporazumeti se tokom gejma, baciti neke eto, šale, pošalice, šta god, da se ljudi smeju sa vama, a s druge strane da bude i dodatno zanimljiv kast. Čisto, znaš, posle ovoga ti kupujem čokoladu, brate, ne pomoći da je 300 grama. Čuti, teo sam sad, teo sam da bude low-key. Koliko je, ajde odmah krenemo na taj posao kastera, mnogo ljudi nije ušte probalo taj posao. Ja se sjećam 2017. možda kada je Fortuna raspisala konkurs za kastere za LOL. To je bilo snimi se, nađi neki pro play ili bilo kakav custom match, snimi klip 5-10 minuta kako kastuješ i pošalji. Tad su njima falili kaster, mislim da tad čude i baka. Priznaj da si probao. Ne, nisam na kraju, ne znam što. Dobro, da me nije bio cilj da radim casting, ikad, iako smo sad radili ovu CSGO BH ligu. Koliko je u stvari teško prvo biti pred kamerama, streamati, držati tu neku koncentraciju, a potom napraviti taj balans. To smo mi uvidjeli, BH Liga, na primjer, je proizvod koji nije sad nekih ogromnih razmjera, da se kaže najozbiljnija liga. Mislim, u BH jeste, mada nije neka konkurencija, ali regionalno ne predstavlja sad neko čudo i nije previše ozbiljno. Ali opet je nama, na primjer, bio izazov naći balans između ozbiljnosti i tih nekih šala. Vidjeli smo
određenom dijelu publike se ne sviđa kada se mi šalimo, na primjer ubacujemo neke pošalice tokom rundi, neki bi htjeli da stalno se šalimo i tako dalje. Koliko je teško to izbalansirati, kalibrirati publiku i ostati fokusiran tokom 5-6 sati streama? Mislim da je sasvim logično da će neko ponekad imati problem sa komentatorima. Bilo zato što oni kažu lupe neku glupost, to se događa ponovo, ili zato što im nezgodno zvuče, jer treba imati u vidu da ljudi koji krenu da gledaju profesionalni kanter ili takmičarski kanter generalno, oni su navikli da slušaju Semlera, Andersa i kompaniju koji komentarišu na engleskom. I onda kada čuju nekoga komentariše na njihovom jeziku, to im je mnogo čudno. Meni je prvi put bilo čudno kad sam to čuo, a to je bilo pre 6 godina ili tako nešto. Tako da da, i bit će sigurno nekih ljudi kojima se to neće svideti, ali ponovo, to je prosto deo posla. Nekim ljudima će se svideti neke stvari, nekim ljudima neće. I iskreno, i treba imati u vidu da nije lako držati koncentraciju. Rema i ja smo imali prilike komentarišamo po 12 sati, da zaista ono ne bude nam dobro, jer jedine pauze koje mi imamo ponekad između tih mečeva su pauze od 10-15 minuta između mapa i kao ok, nastavljamo da radimo. Da najveći problem, makar koji sam ja imao, jeste to kako održati koncentraciju. I to je, mislim, ponovno ne želim da ispadne da hvalimo jedan drugog toliko, ali zaista imamo takav neki odnos da ok, neću ja samo da pričam 10 minuta ili neće on samo da priča 10 minuta, već ćemo zaista uspjeti donekle da održimo snagu da mi možemo da izdržimo taj stream dokle god taj stream traje. Ima nekih situacija da je ponekad teže raditi, ali definitivno nije neki problem. Ali imamo mi te momente gde počinjemo zaista mnogo da se šalimo, pogotovo kad dođe neki 7-8 sat streama, onda počinjemo da bacamo neke fore, ali ponovo, to je nešto što će se nekima dopasti, nekima se neće dopasti. Na kraju krajeva, veliki broj ljudi tu je da gleda kanter, neki vole da nas slušaju, neki ne. Ja nikad neću zaboraviti kad sam video u chatu jednom dva uzastopna komentara, isto smo bacali neke fore, jedan komentar je rekao ova dvojica su najveći carevi ikada, komentar odmah ispod toga rekao ova dvojica su poremećeni, tako da... Tako da ponovo, to je stvar ukusa da li će se nekome svidjeti ili ne, i logično, ponekad će neko da kritikuje komentatore, ponekad će neko da ih hvali, većina ljudi neće na njih obraćaju pažnju. Evo, na primjer, sa kojim sam se ja, ajmo reći, problemom, nije problem, ali sretao. Znaš, dođete uvijek igrači, pogledaju kasnije klip ili sve ostalo što treba, i onda ti dođu sa nekom, ono, kao sugestija, jel? Ajde malo popravite ovo, trebate popraviti kolove, trebate svašta nešto. I onda ja, naravno, svaki put uzmem tu sugestiju, ajde stvarno da vidim šta mogu na tome da uradim, razumiješ, da popravim svoje kolove, da popravim play-by-play, komentarisanje ili šta god. I onda rekao, ajde vidim kako malo i rade strani, zato što naravno ovo što ti kažeš, gledao sam većinu Counter-Strike-a na stranim jezicima, ali ono, kao ajde, bili su mi samo, neki su mi zanimljivi, neki me smore, ali ajde vidim ove koji su zanimljivi. Upalim Spanđa i Mašina i ljudi ono nemaju uopšte toliko detaljisanja koje od mene očekuje jedan CSGO igra. I onda imam taj problem što mi je, znaš, ono kao dobijam feedback od CSGO igrača koji bi htio da ja sad sve kažem kad je on izvukao pin iz flasha, a sa druge strane kad pogledam kako to radi stvarno ljudi koji su u tome ono zaradili para i para na svijetu, niko od njih to ne radi. Da, naravno, uvijek ima ono analiza kad kaže se stvarno, znaš, da, ovo su radili zbog toga i toga, idemo, prođemo kroz rundu, ali dok se runda dešava, ono što kaže, jel Sponge bio, ne mogu se sjetiti ko je bio, kao 13 sekundi, 7 fragova, kako da ja to komentarišem? Ajde kako, kao, znaš, šta da ja sad tu kažem? Tako da mi ono stalno, kako inače vi izlazite na kraj sa tim, kao ono, šta poboljšati, šta ne poboljšati? Koja kritika ok? Da li se okrenuti nekoj široj publici koja bi htjela da zna šta je kanter u globalu, ili ispuniti očekivanja CSGO igrača pa onda komentarisati baš sve i sve kolove, znate? Premda li oni sami, bukvalno ono, kolovi, kod jednih su jedni, kod drugih su drugi, tako da i to mi je ono stvarno call-outi na mapi. Profesionalni igrači misle da traže da, uglavnom, mislim profesionalne, nazovit ćemo ove naše igrače, traže da relativno, kad kažeš ti sad će ovaj da uradi ovo, ljudi koji gledaju, ne zanima ih toliko tehnikalija.
Da. Mislim, mogu ja sad, na primjer, u tokom kasta da kažem, na primjer, igram dosta Faceita na velikom nivou sa našim igračima koji su, eto, po našim srpskim ekipama. I sad ja mogu da kažem, na 1.37 baca se taj flash zbog toga i toga, ali neko koji random gleda koji je silver 1 doći, što me briga na 1.37 što se baca? Njega ne zanima, njega više zanima da pogleda frag, jer relativno ljudi se više lože, da kažem tako žargonski, na fragove, nego što je to na neki, ne znam, tactical out player. Naprimjer, kad ljudima spomeneš Astralis koji igra savršen counter, njima je to boring counter. Mislim, to je counter, to je, u tom trenutku je to perfekcija countera. Ali ljudima nije zanimljivo zato što Astralis baca bombe, čisti delove mape. Onda svi su tu, svi fragovi, nisu nešto, da kažemo, flashy kao simple, nema nekih ludih fragovi. Onda su ljudi u fazonu kao, ovo me smara, ne mogu Astralis da gledam, hoću da gledam simple da je trči AWP-om i nabada likom. Mislim, okej, ja totalno kapiram i da ti u nekom trenutku hoćeš, jednostavno došao si da gledaš dobar play, ali s druge strane moraš da razumeju ljudi, pa čak i to kad kažeš kastovanje, da ne možeš ti sve da pokriješ u nekom trenutku. Možda u post-analizi se dotakneš nečega što ti je, da kažemo, znači ja, na primjer, dok sam radio samo kao analitičar, dok nisam radio i kaster i analitičar, ja sam sa Svojićem uzimao svesku i, na primjer, gledamo strane mečeve, tada je FRAG radio sve ove strane turnire neke, prenosili su, uzmemo svesku, desi se nešto u tom i tom trenutku, zapišeš četvrta runda, taj deo, to ću da napomenem, i onda kažeš svom voditelju, imam to i to zapisano, pitaj me to i to, i onda ti u studiju, jel te, detaljnije objasniš, plus što je na engleskom, pa imaš još više vremena da se spremiš, da ti to, jel te, u svojoj glavi odmah namestiš kako hoćeš da kažeš. Ali opet, ja iskreno, i Ljuba to zna, ja, na primjer, za svojih, evo, 4.5 godine kastovanja, ja jednom nisam pogledao chat šta piše. Jer mene u potpunosti ne zanima šta će neki lik da kaže za moje kastovanje, jer ja radim svoj posao, ako ti se ne sviđa, možeš mute ili možeš da izađeš, stvarno me ne zanima. Možda se žališ upravi, jel? Stvarno me ne zanima. Ja mislim da svoj posao radim i ole dobro, pa šta sad, kogod mi šta kaže i da piše, nikad me zanimalo nije. Da li je to egoistično ili ne, ne znam, ali jednostavno kritiku mogu da primim od svog kolege, ljudi iz produkcije i nadređenih. Ako mi oni kažu, to i to radiš loše, važi. Da mi dođe neki lik i mi kaže, brate, nemoj se šališ, a važi, sad ću tebe da slušam, da ću ja da se šalim. Ako ja u tom trenutku hoću da se šalim i imam, eto, pala mi ideja, sad da li je cringy, da li je, ne znam, glupo, nešto, ako se moj kolega nasmeje i mi tu kao nešto, čisto da skinemo neki teret, jer ja mislim da e-sport ne može da se kastuje kao što se, na primjer, kastuje fudbal, košarka, da to bude ultra ozbiljno. Mislim, koja je poenta da igrice ti staviš u tom fazonu da sad svi moramo da budemo ultra ozbiljni? Jednostavno, ja mislim da franšiza kao franšiza uopšte ne treba da bude ozbiljna u neku, da kažemo, ruku. Jer s jedne strane, okej, imaš ti ozbiljan kast, kad treba ozbiljno da se kastuje, ti ozbiljno kastuješ, sve to je okej. Ali sad ti da buduš u fazonu, ne znam, da dolazim u odelu i da se ponašam kao u fazonu, stavim ruke na sto i pitam me pitanje, i ja sad striktno, ono, politički odgovori kao, aha, to, meni je to, na primjer, ne bi bilo zanimljivo za gledanje. Čak i ljudi koji rade profesionalni kanter, na primjer, ovi kasteri, ja s njima igram stalno matchmaking i to, Hugo, Scrony, Sponge, zovu me tako, jer, ono, znam ih iz davnina, jel te? I ja s njima baš pričam, znaš, kao, znam da su se oni isto bunili da, na primjer, ranije, ako se sećate, 2016. kad su se radili majori, to je sve bilo full odelo, kravata, sako i to. I onda znam da se dosta njih bunilo u fazonu kao, znaš, kao, nema potrebe da radim svaki turnir u kravati, zato sad, na primjer, mašina, vidite, dođe u nekoj jakni, majci ispod i blej, tako u studiju. Jer više vole da budu casual, i ja mislim da je to stvarno dobar put da ako budemo svi ozbiljni, da jednostavno nećemo da se razlikujemo od drugih. Opet će to da se stopi kao, aha, okej, vidi, ovi su full ozbiljni. To što kaže Ljuba, nekome se sviđa, to što se šališ, nekome se ne sviđa. Ali ti
zarad sebe i zarad svog užitka, jel te, ja hoću da uživam u tome što radim, ne mogu ja full, naprimjer, nek dođe neko da kaže, evo ja ću prvi da mu ustupi mjesto 13 sati i nek bude full striktno ozbiljan svih 13 sati. Da. Ja ću svoju platu od mjesec dana da mu dam, ako uspe za tih 13 sati da bude full fokus i full ozbiljan. Jer ti jednostavno, prvo, drugo, hvala energetskim pićima što postoje, ali s druge strane, s druge strane, stvarno je teško. Mislim, ti gledaš, to je 13 sati od kojih ti, ajde, kaži, imaš sat i po možda između koje sve ukupno kad se skupi, i ti, ajde, kaži ga, 11 i po sati ili 11 sati treba da gledaš u TV i da prenosiš full focus, to je nemoguće. Znači, to, evo ja streamujem, na primjer, streamujem po 3-4 sata i posle četvrtog sata fokus ne znam gde je. Znači, razmišljam sve o svemu drugom osim o tome što vidim na ekranu. A kamoli pa tek 11 sati da gledaš u TV i kao u fazonu si, sad će ovo. I onda su ljudi kao u fazonu, Rema umro, Ljuba umro, šta im je. Brate, nemam fokus, u nekom trenutku gledam, ja gledam sve vreme meč, ali u nekom trenutku jednostavno ti odu misli da... Da na neku drugu stranu ja uhvatim sebe, na primjer, i Ljuba, znam, ja uhvatim Ljubu, Ljuba krene da kastuje i Ljuba kastuje naredne tri runde. Ja onako sedim i daš, gledam Ljubu i onda posle nekog vremena, pošto vidim da je čovek, ono, sad ne znam da li misli da ja neću da pričam ili se on uživao toliko kast, ja ga gledam i rekao, znaš ko, ti si rešio sam da kastuješ ovaj meč ili... I onda Ljuba skapira koliko je kastuo i kao, izvini, ali ja to iz šale kažem, naprimjer, neki ljudi će to shvatiti kao, a, vidi ga što je napao Ljubu, ne da mu da kastuje, ali ja to iz šale, meni je, ja, da što sam vam rekao, meni je drago da vidim da neko radi igricu zato što je voli, ne zato što će da dobije honorar ili pare zbog toga. I ja zato s Ljubom svaki put ga kastujem, ja nikad se nisam smorio do sad, jer relativno, čovjek zna šta radi, ja sam tu da popunim te tehnikalije i sve. I onda nekako smo se uklopili i ne mešamo se jedno drugom, na primjer, on je play by play. Nekad se desi da jednostavno, ako sam ja u tom trenutku preuzeo da pričam, pa bude neki play da ja nastavim, jel te? Pošto mislim da relativno, i barem u ovom profesionalnom svetu, taj play by play i color komentator sve više nekako umire. Mislim da i color komentator u nekom trenutku preuzme, na primjer, pravi deo za to je Sadok isti Henry G, oni su bili po meni najbolji duo u jednom trenutku i oni su, da kažemo, pomerili granice što se toga tiče, da color komentator priča samo kad treba da priča tehničke stvari, a da ovaj vrišti, jel te, u mikrofon, i nekako su zamenili to. Baš sam htio da sad se dotaknem toga. U svijetu je to poznato, ono, color komentator, play by play komentator, čak ono kad imaju neke svoje novinarske nagrade, onda daju posebno jednom, posebno drugom, što je meni zanimljivo. Ali kod nas, ne mogu reći da ne treba, u pojedinim igrama treba. Naprimjer, primijetio sam League of Legends kad se kastuje, koji je puno drugačiji, tamo je velika razlika između color komentatora i play by play komentatora. Tamo je baš ogromna razlika. Ali u Counter-Strike-u, da, ovo što si rekao, mislim da su oni to nekako napravili zato što ljudi koji su u početku dolazili u taj posao, jednostavno nisu imali, kako bih rekao, nisu suštinski novinari, jel, nisu prošli tu neku školu televizije, i onda da bi ti njima objasnio kad ko priča i da ne upadaju jedan drugom u riječ, onda je bilo kao, ajde ti budi ovo, ajde ti budi ono. I onda da znate kad ko priča, tako da bi mogli da to izgleda u stvari nekako normalnije i da ne upadate jedan drugom u riječ. Jer ja vidim najveći problem, na primjer Wunder i ja kad kastujemo, najveći problem je taj što često se desi, ono, znaš, upadneš jedan drugom u riječ, zato što se suštinski nismo nikada opredijelili da će jedan biti color komentator, a drugi da će biti ovaj play by play. Dok, na primjer, to sam, najviše to vidimo kod nas u EBL-u kad rade, činjenica Mičko play by play, Sajna color komentator. Mada i oni se znaju zamijeniti, ali ajmo reći da je to. Isto tako Leci ili neke velike League of Legends te produkcije kad gledam, tamo je baš podijeljen, tamo je crtu možeš povući gdje je color komentatora, gdje je play by play. Da li mislite da je to kod nas ikad u stvari zaživjelo kao ono baš striktno, da je to neko razumio i rekao, aj sad ćemo mi ovako, ti ćeš biti to, ti ćeš biti to. I da li se ta crta sad već, to što kažeš, da li se to već gubi, da li ima smisla uopšte? Pa tako u karteru,
iskreno, i sviđa mi se ovo, što si rekao da za kako je to nastalo. Uopšte nikad nisam razmišljao o tom logikom, baš mi se dopada. Ovaj, ali u Counteru nije moguće to kao u LoL-u. Ti u LoL-u kao komentator ti znaš kad će da se desi neki fight, znaš kad će da bude nešto uzbudljivo i okej, ponekad može da se desi nešto što će te iznenaditi, ali u principu kad vidiš da se grupisalo 10 igrača na jedno mesto, znaš da će se pošibati u nekom trenutku i znaš da taj play-by-play komentator to mora da preuzme. U Counteru je to manje više drugačija stvar, zato što konstantno nešto neočekivano može se desiti. Konstantno može neko napravi neki neverovatan play. Sada bi bilo glupo da Rema priča o, ne znam, o tome kako su oni takeovali sajt i u igrom slučaja neki 1 na 5 klač neko da izvuče koji mi ne možemo da očekujemo da će se dogoditi, to se dogodi i onda sad ja njega da prekidam. Pritom, mislim, iskreno, to bi zvučalo loše i pored toga mislim da i jedan i drugi smo itekako u stanju da radimo taj posao da ako se nešto dogodi na serveru, što je neočekivano, da i jedan i drugi možemo da to ishajpujemo, tako da da, u Counteru je to potpuno drugačija situacija, ti nemaš striktno play by play, zna se u principu ko je kao više za jedno, ko je više za drugo, ali da postoji neka ogromna granica, kao što ti je rekao, da možete crta da se povuče, mislim da to u Counteru nikad neće moći. Ja mislim da najlakša stvar, na primjer, kod komentarisanja što sam ja naučio tokom godine i možda je jedan veliki tip i za ljude koji ja to žele da počne da se bave i kad imaju kolegu, je da tonalitet završke rečenice kad više nećeš da pričaš je mnogo bitan kod komentatora. Na primjer, ako ja sad komentariš neku rundu, kažem, sada će da se skupe ovde kao short, vidjet ćemo šta će da se desi. I onda kad spustiš glas da tvoj komentator, jel te color komentator čuje da si ti u tom trenutku htjela da završiš, onda će onda preuzmer. Ja na primjer, tako sam se navikao s Ljubom da ja pričam i onda kad znam da ću da završim rečenicu, samo malo spustim glas pri kraju, čisto da on zna da ja više ne želim da nastavim dalje i on preuzme i nastavi da kasuje, tako isto i on. I on kad priča nešto, priča na primjer visokim tonalitetom, odjednom krenem da se smanjuje, da ide dublje, znam da ja treba preuzmem i samo nastavimo dalje. Mislim da je to tako najlakše. Dešava se da mi, na primjer, upadnemo u reč jednom drugom kad bude neki play, sad ja viknem wow, a on nastavi da priča, ali to je opet nekako daje više hajpu nego što je da kažemo greška. Da, da. Da, to da. Dobro. Hvala na odgovorima. Andreje, ti htio nešto? Ne, htio sam nastaviti sa sljedećim pitanjem, da pozdravim prvo sve ljudi koji nas gledaju i sad ću ponoviti da kogod ima nekih pitanja da može poslati i kao, evo, kaže, kao i uvijek. Evo, kaže, bom prijatelja kad će otjeti. Da, ovo, dobro. Pročitat ćemo samo ozbiljna pitanja. Da. Bez psovanja. Molit ćemo lijepo. Ajde onda ovako, kada smo pričali sad o tome ko vam može davati feedback. Rema je spomenuo da to mogu dati ljudi iz produkcije, kolega komentator ili nadređeni. Da. Koja je to oblast gdje ste vi najviše zapinjali prije, sada ste popravili, a koja oblast je sljedeća na listi da se popravi, ako niste doživjeli savršenstvo? Onako. A ne, mislim sam malo posle. Čak i Rema se relativno kratko bavi ovim poslom, a to je 4 godine, ja se bavim još kraće, ja se bavim 1,5 godinu. Ovaj, tako da mi imamo mnogo da učimo, iako... Ja bih rekao da jedan i drugi cenimo nas kao duo prilično visoko što se toga tiče. Ma koliko to možda zvučalo prepotentno, mi kada pričamo između sebe, zna se da mi znamo da posao koji radimo solidno. Bilo se neko slagao sa time ili ne. Ali da ima mnogo prostora da se popravimo, sigurno da ima. I moj najveći problem kad sam došao u Fortunu i kad sam krenuo da kastujem, jeste bio... manjak znanja o igri, ne nužno šta tu možete dosjeti, ja sam pratio takmičarski Counter-Strike godinama pre nego što sam došao u Fortunu, od, ne znam, od 2013. relativno redovno, ali sa druge strane, ja recimo nikad nisam igrao na Reminom nivou da ja znam koji smoke treba da se baci odakle i koji smoke je relativno čest koji se baca recimo na startu svake runde, i to sam vremenom naučio, apsolutno zahvaljujući njemu, koji zna smokove, zna fleševe, zna molotove, vraća malo. I iskreno, ja sam mnogo srećan time. I dalje, naravno, ima tu mnogo da se uči, ali svakako mislim da sam dosta naučio za ovaj 1,5 godinu. Šta bi trebalo popraviti?
ja bih rekao da je vokabular. Jer pogotovo kada kastujemo duže vreme, ja hvatam sebe u tim situacijama, Rema me uhvatio sad skoro kad smo kastovali Blast, da krenem da ponavljam neku reč. To su u principu potpuno nebitne reči. To su reči kao apsolutno, definitivno, da, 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 sigurno, sjajno. Prelijepo. Da. I to kažem u roku od 5 minuta, kažem 10 puta tu jednu reč. A to je, ja bih rekao, do duše imaju to zbog koncentracije, ali i zbog manjka vokabulara. Tako da sam čak krenuo da čitam što je više moguće, čisto ono da ako zatreba da imam nešto još što mogu da izvučem. To je po mom mišljenju ono što treba popraviti, makar sa moje strane, sad ne znam koji je remen ugao na to. I meni je najteže bilo iskreno kad sam došao da kastujem i kad je krenulo sve to na EFRAG-u sa prvom srpskom ligom i sve. Bilo mi je teško prilagoditi se na akcenat. Ja dolazim iz južnog dela Srbije i mi totalno drugačije pričamo nego što ja pričam trenutno sad. Kad bi ja krenuo da pričam kako mi pričamo dole, ne biste me razumeli 10%, 100%. To mi je, da kažem, bio neki problem. Jer, mislim, dobro, nije sad kada sam ja bio potpuno nepoznat sa kako gramatički ispravno govoriti, ali opet mi je u nekom trenutku, znaš, uhvatiš se u nekim brzim situacijama da ti ispadne, čak i dan danas mi se dešava da mi ispadne neka reč tipa iz Južne Srbije do kastujem. Ljuba me uhvatio pre nedelju i po dve da, tokom jednog pleja, ali to relativno i vremenom i ljudi s kojima provodiš vreme, rekao bih da dosta utiče na to, jel? Ako svi oko tebe pričaju kako treba da pričaju, onda si ti navikneš. Isto je kao i sa engleskim jezikom. Ako ti plejiš oko ljudi koji pričaju engleski, mnogo ćeš se lakše prilagoditi nego što bi to, na primjer, bio slučaj da kući vežbaš i da radiš. Na primjer, kada je bio TVC 2016. ja sam imao veliku tremu, znajući da ću ja da idem na veliki stage u Beogradskoj areni, da pričam engleski, a nisam bio toliko siguran u sebe u tom trenutku, jer je to bilo već možda 3-4 mjeseci od kako sam ja krenuo da kastujem. I onda dođu ti ljudi kao što je bio Skroni, Megaman, tu su bili Jackie, ne znam ko još od ovih kastara sa strane, Risk, ovaj što je sad na danskoj televiziji. I onda kad pričaš s ljudima stalno engleski tokom tih 5-6 dana, nekako osjećaš se prirodno. Ne znam, ja na primjer, kada je krenuo TVC, kad smo došli u arenu, ja uopšte nisam imao taj trip kao, znaš, možda ću da kažem nešto što ne bi trebalo na engleskom, da se izrazim drugačije, nego je stvarno bilo potpuno prirodno, jako sam baš sumnjao u sebe pre nego što je to sve krenulo. A sad šta bi popravio, rekao bih da poradim više malo na svom fokusu, jer ja stvarno u nekom trenutku posle nekih određenih, na primjer da kažemo dva best of trija, početak trećeg best of trija, ja stvarno nemam fokusa. Ja... Dobro, pa znaš kako, mogla bi Fortuna popravi, poradi na tome, dovedu rezervnog komentatora, zamijeni nas dvojica. ali ono, nekako, na primjer, ja mnogo volim kad eto, dođe ta situacija, nebitno, ja nemam fokusa toliko, ali toliko se sporazumemo i Ljuba i ja da ja u nekom trenutku samo preuzmem i skapiram. Ja sam toliko mečeva prenosio, da kažem do sada, da ja, na primjer, i da ne gledam 2-3 runde, ja ću u toku runde da skapiram šta se dešava, jer sam odgledao milion mečeva sigurno i znam, ne može tu nešto mnogo da se promeni, a kad je nešto ultra zanimljivo, održat će mi fokus 100%, ali imali smo delove, na primjer, da imaš tehničku pauzu i treba posle da kad imaš tehničku pauzu od sat vremena da ti sediš, a već je kasno, tipa 12:01 ujutru, i ti sediš kao u produkciji ili u kancelariji tamo, gledaš u telefon i kao treba da se vratiš posle da kastuješ, a fokusa ne da nema, nego bukvalno kao kad će se završi ovaj best of 3. Ali ja, na primjer, ono što najviše volim u tom trenutku je, ja mnogo volim da izbacim Ljubu iz takta. Na primjer, Ljuba kastuje i sad kastujemo nekog igrača i ja bacim neku glupu foru, znači gluplja ne može da bude, i Ljuba, ljudi to ne mogu da vide, to je šteta. Mi smo stalno smo davali kao sugestije, daj da ubacimo jednu kameru koja će da snima šta se dešava iza scene sve vreme. Jer, na primjer, ima to trenutka kada ja, na primjer, kažem nešto i Ljuba se toliko zbuni i da, kako me pogledam, ja umirem od smeha u tom trenutku, on se toliko zbuni, pogledam onako i onda skapira šta sam rekao i samo se okrene onako razočaravajući u kupozonu.
Aha, to si rekao. I onda nastavi, da kaže, da. Ja ne, da zabavljam i meni i njega u nekom trenutku, jer znam da i njemu nije lako, jer znam da ono, radimo isti posao, čak čovek u nekim trenucima i više priča od mene, tako da njemu totalno i treba i vode i treba da se, osveži malo i sve, i onda kao aj bacit ću neku foru čisto da i meni održi fokus i da se nasmejemo, da krenemo dalje, da ne bude to sad kao da ja utonem skroz ili da ja krenem da kastujem pa da on utone skroz. Ja smo imali situacije, na primjer, da i ja uzmem, gledam telefon 2-3 runde, uzme Ljuba gleda telefon 2-3 runde, ali to je već bilo ono 2-3 ujutru kad stvarno, znači, a kreneš da kastuješ u 1 popodne. Da. U tom trenutku stvarno ne možeš. Koliko god si ti trudio i koliko god energetskih pića ti popio do tad, jednostavno ne drži ti fokus toliko na taj TV. Više mi je zanimljivo svetlo koje boji zid u Fortuni nego što mi je kanter koji ste trenutno igra. Da, da. Evo, nevjerovatno je koliko u tim trenucima je lako da ti nešto skrene pažnju. Zavibrira ti telefon, ja mislim da u tom trenutku, da dok komentarišem, otprilike već hvatam, ali da, mislim da ne ispadne da smo neprofesionalni, to se događa samo u takvim nekim situacijama. Kasno, kad je kasno. Ali, na primjer, imamo u Fortuni one slušalice koje imaju baš dugačak kabel, ono što se rasteže. I ja uhvatim sebe u situaciji, na primjer, ja ustanem iz stolice i vrtim se oko studija i idemo, i onda Ljubav kastuje i on se toliko fokusira da u jednom trenutku se okreni, tražimo da vidim desno. A ja se vrtim onako iza stola, idemo levo, desno, levo, desno. Čisto da bi održao sebe tu. Najgora stvar koju sam primetio da tokom kastovanja je, imamo te neke kancelarijske stolice koje su uglavnom u produkciji, ali pošto nema toliko ljudi u produkciji, možeš da uzmeš neku i da staviš u studio čisto da se izvoliš, da ne, pošto sedimo na onim barskim uglavnom i posle nekog trenutka iskriviš se ovako, kao smigol budeš u studiju, i onda kao je da se ispravim malo, da se izvolim, ali to je najgora stvar koju možda uradiš. Ja bukvalno uzmem kao izvolim se ovako i gledam Voli TV i uzovu sam ne, moram, znam da će 100% u nekom trenutku da mi ode fokus, znači da ću stvarno da zaspim, jer kad kastuješ 12-13 sati, jednostavno, kao sam rekao, taj fokus stvarno nestaje i onda je problem, ali sve u svemu mislim da ako uzmemo u obzir da radimo to što volimo, jer retko ko ima priliku da radi ono što voli, teška su vremena i da zarađuješ pare od toga da živiš je stvarno nešto što i dan danas ljudi, možda kod nas u našoj regiji, to i dalje nije buknulo toliko koliko je, jel te, na internacionalnom nivou, ali mislim da stižemo lagano taj deo gde će ljudi više, da kažem, ozbiljnije da shvate e-sport. Na primjer, imate Dansku gde je njihov predsednik ili šta je već, kralj, ne znam šta je, čestite igračima Astralisa na osvojenom turniru i prima ih, zove ih tamo da budu s njima. Ja, na primjer, sad odem i da kažem našem predsedniku koje je, znaš, osvojili smo turnir. Koji turnir? O čemu ti pričaš? I to je velika stvar. Ja mislim što dosta i sponzora više dođe u priču i više ljudi hoće da se uključuje e-sport kad vidi da je, da kažemo, na većem internacionalnom nivou, da ljudi kod nas više to promovišu. Ja sam iskreno pričao s našim igračima da oni moraju da grade svoj brand. Ja sam to njima rekao milion puta da, ok, ti možeš da budeš i najbolji igrač u Srbiji, najbolji igrač u regionu, ali ti ako nemaš svoj brand da se dokažeš u nekom trenutku, da ti ljudi vide negde, mogu ja da igram Face i da imam 4000 elo, ali ako niko ne zna za mene, koja je poenta? Ako me znaju ljudi s naše scene i kao, a on je dobar igrač, a niko drugi me ne zove za ekipu, koja je poenta onda imati i grindovati toliko ako ne gradi svoj brand? Na primjer, game instruktor radi dobru stvar, on je, jel ti, streamer i sad igra sa gamersima, što igraju relativno dobro od onog što sam ja video, i onda, znaš, imaš čoveka na kog možeš osnovniš, kažeš, ok, ovde mogu da izbacim neku reklamu preko ovog lika, da se složi na to, on ima toliko i toliko pratioca, opet može da nešto izvuče iz tebe. Ovako, dosta ljudi koji uđu u e-sport, uđe na, da kažemo, neki rizik, jer u fazonu su, ok, dobri ste igrači i oni se oslanjuju više na to da vi osvajate turnire nego što mogu da vas iskoriste, ne baš ovo, iskoriste, mislim, na tom marketinškom delu da izvuče nešto iz toga, da promoviše svoju organizaciju, jer
ima dosta ljudi koji su u nekim organizacijama, niti kaže, niti na primjer tweetuje kad igra meč, niti niti izbaci story. Ljudi moraju to da rade, jednostavno pomažu organizaciji broj 1 koja im plaća da igraju LT Counter, i drugo pomaže sebi da gradi svoj brand. Ja sam zato krenuo da snimam za YouTube februara, jer sam mislio da ja, na primjer, toliko godina kastujem i znaju me ljudi, na primjer, koji gledaju inače ovako moje kastove od ranije, ali mi je, ne znam, neki širok krug ljudi koji prati Counter na YouTube-u, a na primjer nema pojma ko sam. Iako sam ja tu 4,5 godina, možda je znalo 1000 ljudi max za mene u tom trenutku, iako sam ja tu, i onda sam skapirao, ok, moram da promenim nešto, moram da gradim svoj brand na neki način. Pokušao sam ovako, kao zapratit će mi ljudi, Fortuna jeste radi taj posao kao baciti društvenu mrežu ispod, ali ko prati društvenu mrežu kad neko vidi na ekranu, ja prvi, na primjer, kad gledam, pa kad izbaci nešto, ne zanima me, kamoli pa neki casual koji ušao da gleda i kao, ok, ovi su dobri, desit će se neko, kao, ovo je dobro, sviđa mi se kako kastuje, naći ćete, ali, na primjer, evo, 7000 ljudi je gledalo G2 kada je igrao Sad Blast na YouTube kanalu, da te, od tih 7000 ljudi, da te pola zapratite, to je ozbiljna brojka za tvoj Instagram, za tvoj YouTube, šta god, ali dobio sam možda 200 followera, što je mnogo mala brojka, ali opet, mislim, mi smo, da kažem, u tom delu da imam ugovor s Fortunom i ja se ne brinem za svoj posao zbog pratioca, jel? Ali nikad ne znam šta će da ti pomogne to što ćeš možda da imaš 10k, 20k, 30, možda ti donese to nekog novog sponzora, nešto koje ti možeš dodatno da monetizuješ i da izvučeš nešto iz toga, a pored toga što radiš kao komentator. Tako da mislim da, eto, i tip za sve igrače ili kastere, što moraju da grade svoj brand. Mislim da je to najbitnija stvar do uspeha, da te neko vidi, jer će mnogo lakše da te primeti neko sad, na primjer, uđem na YouTube i javi mi se neko sa 20k koji je radio Counter, mi pogledamo kao, aha, ti možda da kastuješ Counter, radiš dobar posao ovako na klipovima, nego da mi dođe neki random lik i da kaže, ja hoću da kastujem Counter, ovo ću budem profesionalni kastuješ. Da. Pa mislim, sad baš da se nadovežem, izvini na to, Wundere, mi to inače ne radimo, a trebalo da radimo, ostavite like, subscribe, opet zaboravio, totalno smo neprofesionalni po tom pitanju i nikad to ne radimo, a trebali bi više. Tu sam se napominjali stalno. Izvini, ljubav, prekinuo sam te. Ne, ali da, mislim, slažem se u potpunosti sa Remom, to je činjenica da kad je e-sport u pitanju, e-sport nije fudbal, nije košarka. Potpuno je drugačiji pristup i igrača i organizacije i komentatora kada je sve to u pitanju, i ja se apsolutno slažem s time da brand treba da se gradi, jer je tebi gledanost bitna, šta god da si. Pogledaj, recimo, ti si Rema više puta pomenuo mi Sutu, koji je, kako je on došao u Vitality? Da, preko highlightova. Mislim, highlightova. Izbacio highlight na YouTube-u koji je poprilično bio dobar, onako kad pogledaš stvarno neki snappy fragovi ozbiljni, i onda su ga kao invitovali u FPL, iz FPL-a u Vitality, čovjek za 6 mjeseci postao profesionalni igrač. Mislim, on je bio, jel ti, igrao u nekoj ekipi pre toga, ali opet nije dobio toliki exposure koliko je dobio posle tog highlighta, posle FPL-a. I ljudi su fazoni kod nas kao, sad ću da grindujem FPL, i onda ću tamo da se pokažem. Naš FPL je dobra stvar, ali ti u FPL-u ne možeš da naučiš takmičarski counter uopšte. U FPL uđu igrači profesionalni koji su pre toga pracovali 7-8 sati, njega ne zanima da on baca smokove i da sad tu try harduje, nego će da trči da puca. Relativno dosta ja, na primjer, znam igrača iz naše regije koji su mnogo dobri pucači, ali nemaju mozak. Dosta ljudi se oslanja na to da će on sad, na primjer, na miražu da se spusti mid i da ubije dvojicu, a padne mu neki flash na koji on nije navikao u takmičarskoj igri, i onda full B ubiju ga i ne može da nađe ni jedan frag zato što su ga zatvorili i spremili su bili na nje, a on ne može da se adaptira zato što ne zna drugačije da igra. Ne zna drugačije, da, to znam, to je baš dosta se pričalo o tome. Inače, kad pričamo sa igračem, uvijek je to pitanje, ajde ono sad, kad smo se već dotaknuli toga, kako u stvari izgraditi sebe, kako naći to, jer svi naši timovi nekako dođu do tog momenta kada ono skupilo se 5 ljudi koji dobro pucaju. I nekako se uvijek završi na tome. I svi jauču kako nemaju in-game lidera i znaš, i onda je problem. I tako dok mogu na goli firepower da pobjeđuju, super je, čim naiđe neko
da ih zatvori što ti kažeš, da je malo ono samo taktičkije prišao tome i zatvori ih, oni se raspadaju. Mislim, da. Meni je to veliki problem zato što mislim da zbog toga nekako ni naše organizacije neće da imaju posla sa našim igračima, ni sponzori, ni niko drugi, zato što jednostavno nemaju tu dugoročnost neku, nemaju neku stabilnost. Ili igrači razmišljaju na taj način, kao ja dobro pucam, izađem, ubijem, hvala doviđenja, uradio sam svoj dio posla. Mislim da kod nas dosta imamo taj mentalitet da ljudi iz regije kao u fazonu odigraju mjesec dana dobro, sve super, prac ide dobro, dobiju sve, izgube naredna 3-4 meča, već je raspad sistem. I veliki problem kod toga je ajde i što ne postoje organizacije koji će tebe da vežu ugovorom i da ti i gubio i dobio moraš da budeš tu. A druga stvar toga je što, na primjer, dosta ljudi olako shvati. Na primjer, ja sam imao situaciju 2017. godine da je jedna firma koja se bavi klađenjem htjela da uloži ozbiljne pare u CSGO ekipu. Htjeli su da uzmu vilu, da bude to bootcamp sa trenerom, da pet igrača igraju, da im daju ozbiljnu platu za to vreme i samo da igraju. Da, mislim, to je ok, sponzorstvo za firme u tom trenutku je stvarno bilo dosta turnira kod nas, ali igrom slučaja, ja sam trebao da budem tu team manager, a kontaktirali su me, morao sam da potpišemo na NDA i ostala strana, ne smijem da pričam ništa o tome. I sad kao ja sam izgasiran sam stvarno, u tom trenutku meni su ponudili neke pare, rekli su mi da i dalje mogu da kastujem ukoliko to želim. I ja sam to video kao ozbiljnu priliku za dalji napredak u e-sportu i uopšte kod nas. Drugo mi je bilo drago što eto, ljudi iz naše regije će moći da zarađuju pare od toga, ne samo da se oslanjuju na to da osvoje turnir i da imaju nešto od toga. I onda imali smo tada ekipu Team 1-2-3-1 koja je trebala da igra za tu organizaciju i ljudi ono, čuju se sa direktorom ovog mesta i kao dogovore se, ok, bit će to i to, ugovor na godinu dana, sve sređeno. Stvarno su ljudi htjeli full u priču da uđu i ovi izgube neki meč na nekom kvalifikacijama i raspadnu se. A bukvalno je to bilo nedelju dana pre nego da potpišu ugovor. I raspadnu se, neće da igraju jedni s drugima, posvađali se. Ja pišem tad Kinguru, on igrao za 1-2-3-1, ja mu pišem, rekao, kad idete da potpisujete ugovor, rekao, da budem ja tamo s vama, i lik mi piše, ne idemo. Ja rekao, što ne idete, nećemo, kaže, više da igramo zajedno. Verujte mi, u tom trenutku da je bio pored mene, navo bi ga laktom, zato što su prvo, nebitno zbog mene, ja sam tad radio e-fragu svakako, ali oni što su propustili da, na primjer, iako, na primjer, ne bi odradili dobar posao ili ovi ne bi bili zadovoljni, oni, neko od njih bi video da su oni ušli u e-sport priču, pa bi verovatno i neki drugi pokušali isto, jer mora da se javi neko da probije led da bi se drugi priključili. Jer, na primjer, kad je, ne znam ko je bio, neka konferencija kad je Partizan imao svoj LoL ekipu, Zvezdi Partizan je sad im usro sve. I drže, wow, neku sve. Drže neku konferenciju u Beogradskoj, ne znam koja je bila, hala neka, gde smo igrali Good Game, Ljubo, kako se zove to? Dom omladine. Dom omladine, bravo. U Domu omladine i ja sam bio tamo sa Leškom, predstavljali smo e-frag i sad priča o LoL-u, predstavlja onaj lik kao tamo, mi imamo LoL ekipu, Partizan ulazi ozbiljno e-sport, i ja dižem ruku i on kao, reko, ja da vas pitam, samo da li planirate da uzmete CSGO ekipu? I lik me gleda i kaže, ne, Jafa se ne slaže sa tim. Reko, ne razumem. I kao, pa Jafi ne odgovara to što ima postavljanje bombe i terorista, kaže, se spominje u igrici, neće da sponzorišu, kaže, igra. Ja gledam, reko, brate, pa nije problem kod nas taj, hvala Bogu, brate, za terorizam i ostalo, da bi
Jafa neka rekla. Ali to kao, možemo se Jafi zahvaliti što nema terorizma. On nas Jafa štite. Jafa je zapravo krivo. Hvala Jafa, čao. Nema terorizma, brate, na našoj regiji. Ali stvarno je, to je, na primjer, meni neko nelogično. Ti ako, ako imaš nekog, na primjer, imaš firmu i sad imaš nekog lika koji je zadužen da ti istraži e-sport, jer to franšiza koja nenormalno raste prethodnih par godina. Valjda treba toliko da budeš upućen da vidiš da milion i milion ljudi na internacionalnom nivou gleda. Naprimjer, Crazy, dok su bili Valiant i to, niko nije imao neki hype za njih, da kažemo kao, ok, naša ekipa, sve osvojili su tu par puta VIP Adria ligu. Onda kad su krenuli na Major, kad su ljudi krenuli da prate njihovu priču, kad su se pojavili na internacionalnoj sceni, onda su svi bili Crazy, Crazy, ovo, Major, Jabu, svi su postali fanovi Crazy-a i dan danas, eto, kad igraju Hunter, Nexa i eto, Niko sad u G2, mi smo na Fortuni probili rekord ikad za Hunter od 7000 ljudi za našu ekipu da gleda. To je nama, na primjer, bilo neverovatno, jer smo bili u fazonu, ok, bit će sigurno, mi smo pričali između sebe, rekao, ma bit će sigurno 3-4000, jer ono, ljudi su hajpovani, Niko prešao u G2, naš, i ja sam iskreno hteo da gledam taj meč, kamoli pa neki casual lik koji zna za Nikolu, Hunter i Nexu sam. I mi u jednom trenutku kastujemo i nama pričaju ovi iz produkcije, 7100 ljudi na streamu. Da, to je bilo, wow. To je bilo, wow, kako? I onda nije to bilo 7100 u jednom trenutku, nego tokom celog jednog, cijela jedne mape, tačno je bilo toliko ljudi da gledaju i to je po meni veliki plus, jer opet te brojke možeš kasnije da prodaš nekom sponzoru, jer njih to zanima koliko ljudi videlo, šta je videlo. Ali s druge strane možda će eto da se pojavi neko opet da uzme tu neku CSGO ekipu, da napravi rizik kao što je napravio Mage sa Valiansom, pa se možda isplati, na primjer ima dosta igrača koje gamersi dobro igraju, Shock Bomba, ovi Katalić i ovi, oni isto dobro igraju i veoma su dobri ovako kao ljudi. Naprimjer, ja sam njih upoznao avgusta na LAN turniru u Nišu. Da, svi pričaju o tom LAN turniru, došli oni kao nešto, napravo dar Mario. da, pa ja sam tad prvi put upoznao Kinda i Dragona, ove sam znao od ranije, ali ljudi su na mestu, znaš, nikad... Neki ljudi razmišljaju kao, ovi odlično igraju kante, znaš, kao svi su umišljeni od... Ljudi su stvarno na mesto i ja bih iskreno volio da ja mogu nekako da ja njima pomognem i da im nađem organizaciju, ali ja jednostavno nisam u tim vodama da ja trčim i tražim sponzore sa strane da gledam. Ja sam bio predložio SAP-APU do duše za CSGO ekipu, oni su odustali od toga. Kasnije vidim da, eto, i otkaz, završili su se ugovori za LOL ekipu, nema više LOL-a. Ne znam šta će da rade ni sa tim, koga će da zovu i da li će da zovu, ali ima, na primjer, ljudi koji imaju budžet da naprave nešto, ali niko neće da uzme taj rizik da ide u nepoznato. Jer meni su bili rekli kao, aj uzmi ti, nađi nekog, proveri nam to i to, da li su dobri. Ja znam da su dobri, nemam ja šta tu da proveravam, mislim... Ok, ide i na mene to što ja mogu, na primjer, da predložim nekog, oni da naprave užas i onda da bude kao koga se nam ovo predložio, ali toliko verujem tim klincima da znam da bi odradili dobar posao kad bi mi se pružila prilika. Da, ali ta prilika mora da im se pruži, jer potpuno je drugačija perspektiva igrača koji sad igra na tom pagerskom nivou, bilo Shock Bomba ili Gamersi ili neko takođe, ko igra ovako regionalno, ali mislim oni ne mogu sigurno da se uvežbaju dovoljno da odu na neke kvalifikacije i da naprave ime za sebe time što će nekoga da pobedi, jer oni imaju svoje obaveze i to je najveći problem. Da, organizacija, da. Ono što pruža igračima jeste to da je njihova jedina obaveza u tom trenutku da igraju taj kanter, da pokušavaju da postanu individualno bolji i da pokušavaju da postanu bolji kao ekipa, jer retko ko od njih ima sada 8 sati, kao što Rema rekao, da pracuju, a onda skoče na Face It ili u nekom slučaju ako se neko izbori i uđe u FPL da igra FPL i da pokušava da grinduje, jer prosto nemaju uslova za takve stvari. Da, to je ono što je Mejić rekao, znači 8 do 12 sati dnevno pracovanje, znači, ne pričamo mi sad o tome da ti uđeš u, ne znam, FPL i sad ti tu grindaš na svom streamu, nego govorimo o stvarno pracovanju i to jeste stvarno problem, da, kad kažeš treba im jednostavno dati na neki način tu priliku, je sad ko će se pojaviti pa reći ok, što kažem, mogu da spržim. Ajde, popričamo ko će se pojaviti. Koliko ima kod nas
ozbiljnih organizacija. Sad se u posljednje vrijeme sve više pojavljuju do duše, jer i gaming hvata maha napokon i ovdje, ali mislim da to još tek počinje. Ali imamo, evo, pojavljuju se, evo, u zadnje dvije godine sigurno dosta više organizacija nego prije, pa čak i ekipe koje su igrali u EBL-u, mada sad sistem još uvijek nije dovoljno održiv da te ekipe mogu da funkcionišu tokom cijele godine, ali evo, vidjeli smo ovu najavu sad za EBL gdje će dati neku vrstu mogućnosti ekipama da se financiraju tokom cijele godine. Koliko zapravo ima kod nas tih organizacija koje mogu pružiti priliku igračima? Pa iskreno ja ne bih znao da sada navedem svaku organizaciju, ali to sve zavisi. Znaš, ti imaš imena kod nas koje tu funkcionišu, ti imaš Asus koji je u e-sportu već godinama, oni su predstavljali, oni su imali svoj tim još od ovog FCS-a, Fortuna Championship Series-a, što je bilo pre 4 godine. Da. Oni su tada imali svoj tim, oni su tada uskočili u gaming i ostali su u gamingu, što je prilično dobro, iako su imali neke rezultatske neuspehe i ispali su, pa nisu uspjeli da se vrate nazad u EBL i tako to. Uspjeli su osvoje, bili su u polufinalu EO Mastersa i oni su ne samo postali ime kao Asus, već ime kao, da kažem, e-sport organizacije. Imate Level Up, imali ste velike Booktopom, to je crazy, ali ponovo, problem u svemu tome jeste to što je jako teško da oni monetizuju bilo šta od toga. Jer to nije, to nije investicija, makar iz moje perspektive, možete Rema imati drugu perspektivu, ali to nije investicija koja će njima da donese kratkoročnu isplatu. Oni će morati da ulože novac, da plate igrača, eventualno da im nađu taj gaming house, da im plate možda put negde, gomilu drugih stvari će morati da plate, a plate trenera, potencijalno još nekoga ko će biti analitičar. I posle toga tek možda kasnije to može da im se isplati. A evo sada, ja sam baš, jučer sam radio neku priču za TV, za Kuvo, pa sam došao do informacija. I United na NA sceni povukao je svoj tim koji se takmiči u prvoj ligi, onoj top tier ligi u Rainbow Sixu, iz prostog razloga što nemaju način kako da godinu dana drže tim. Njima takmičenje traje mjesec i po sad i mjesec i po u drugom dijelu godine i između mogu da, ono, znaš, ništa, šta će. To su 3 mjeseca od 12, a oni treba da potpišu nešto na godinu dana i onda to pravi problem. I sad zamisli jedan i United koji je ozbiljna organizacija u Americi, da kaže igračima, e, ne može, možeš onda pretpostaviti kako to ovdje funkcioniše. Mislim da nam trebaju neka takmičenja koja će imati neki smisao i dati neki, ono, kako bi rekao, storytelling kroz cijelu godinu, da to ima nekog smisla. Naprimjer, da, Fortuna to sad radi, mi to isto pokušavamo sa CSGO BiH ligom, mislim, nije da se ne pokušava, ali ko će sad to uspjeti baš da uradi, tako da se prepozna sve to i da onda kaže organizacija, da, nama ima smisla ovdje raditi, zato što ovdje to gleda 7 hiljada ljudi svaki put i to ima 5-6 mjeseci godišnje, pa ću ja drugi 6 mjeseci prekrpiti nekako sa nekim YouTube neki dodatni sadržaj, jesno, da, naravno. I onda to, na kraju krajeva, gostovaću kod vas u podcastu, sutra kod njih u podcastu, sve nešto ima tu smisla, ja mogu zaokružiti to da se moje ime, moj sponsor i nešto tu pojavilo dovoljno puta. Tako da mislim da jeste i do organizacija, ali znaš, ja ne mogu sada kriviti jednog Mejića ili Crazy ili nekog sličnog što neće da ima Counter-Strike team, kako će on u BiH imati Counter-Strike team? Da se takmiči 2 puta u BiH ligi i šta će onda? Onda ima problem. Zato što da izađeš na svjetsku scenu, to neće niko, nemaš uopšte tamo probijanje, nemaš ništa. I onda imaš te neke probleme. Tako da malo je tu do svega, barem je neko moje mišljenje tako. Pa problem u Counteru jeste taj sam ekosistem koji postoji što se takmičenja tiče. Što je to, ti kad uporediš sa nekim drugim e-sportovima, Counter je donekle divlji zapad. Gde ti imaš, ok, imaš jedan turnir, završi se taj turnir, ideš na sljedeći turnir, pokušavaš se kvalifikuješ, uspješ se kvalifikuješ, šta god. U LoL-u recimo je to potpuno drugačija priča. Ti imaš jednu stvar na koju se koncentrišeš, to je regionalna liga ili potencijalno ti lecovi ako si, jel te, profesionalni igrač, da kažemo tako. U Counteru nije ista situacija kao u LoL-u. U LoL-u ti znaš šta te očekuje. U Counteru ti nemaš ideju šta može da te očekuje i šta može da se dogodi. Ajde, Remo, zato je to mnogo, mnogo nezgodno. Ja volio ću Remu šta ima reći, pošto je on bio član, ili i dalje jeste, ili je bio član SAPAP-a, pa da nam kaže to iz prvog lica, kako funkcionišu te ekipe na našem prostoru, koliko je teško to skrpiti i do kakvih to problema dovodi. Pa, šta znam, nekom... Ako nemaš neki NBA, jel?
nemam. Ne, rekao bi sad nešto nešto. Teško je iz perspektive da gledano da ja mislim da ljudi u organizacijama imaju, eto, ajde, reću, SAPAP ima ogroman budžet koji, na primjer, ne znam da iskoristi kako treba i da ga koriste na mnogo loši način nego što bi to trebalo da bude. Na primjer, okej, imaš ekipu koja je multi-champion, jel te, u EBL-u, osvojili su dva puta za redom, sve to super, a ono što sam ja vidio iz moje perspektive, stvarno su okej prema igračima, oni su zadovoljni, imaju taj, jel te, svoj facility gde imaju 10 kompova na jednom spratu, dole je streaming boot i soba za podcast, što je veoma dobro osmišljeno, ali, na primjer, mislim da pare idu na mnogo drugačiji način, mnogo nebitnije stvari nego što bi to trebalo da bude slučaj. Kao, na primjer, onaj obuka sa specijalnim jedinicama, da, gde smo mi bili, da su oni sigurno pukli preko 3-4 hiljade eura na šta? Na 3 minuta klip, a mi smo bili od 9 ujutru do 7 popodne tamo. I oni su napravili 3 minuta najavu za južni vetar. Ja stvarno, meni stvarno nije bilo jasno u nekim situacijama da ti, mislim, s druge strane, nisu moje pare pa da ja odlučujem, ali ja barem toliko sam dugo tu da mogu da dam neki svoj input, ne zbog sebe, nego zbog njih. Meni je drago što se, na primjer, pojavio neko ko hoće da uloži par u našu scenu i sa tim parama koji oni imaju, da urade nešto, a oni prave neke nebuloze koje stvarno su izvan svega. Naprimjer, ako stavimo u perspektivu, imali su tri youtubera, ajde sad i četiri, pošto je došao Delić, ja, Sajna, Ultraplex i evo sad Delić, gde oni, na primjer, i dalje su na 22.000 subscribera, a oni njima je toliko taj content u pitanju, a content im dolazi do 2.000 pregleda. Na 22.000 subscribera, to je loš posao s neke strane. Tu neko loš posao radi. Ja sam teo da kažem da taj posao neko loše radi, ali nažalost nije mi se sviđalo to što ja imam da kažem, tako da mnogo stvari, ja mislim da ljudi shvataju olako da ja, na primjer, dođem sa nekim inputom koji ja mislim da će biti bolje za firmu ili nešto, čisto da ja održim, jel te, svoje pare koje ja imam od njih. Iz druge strane, ako oni napredovaju, napredovaću moja plata, napredovaću ja, više će ljudi da me vidi, ja se vodim time. I uvek kada je posao u pitanju, ja sam to gledao da bude savršeno s moje strane. Sad, ako neko drugi ima nekih problema, ne treba ja da brinem u tome, jer ja znam da sam ja svoj posao, na primjer, odradio savršeno. Ali, na primjer, te neke stvari gde ja vidim da nema pomaka dalje, da si ti došao do neke cifre koja uopšte ne raste. Ja sam, kao youtuber, sam stigao do 19.000 subscribera, oni sa 4 youtubera koji imaju preko 50.000 su stigli do 22.000. Koje? Znači, ti radiš nešto loše, očigledno. Ako sam ja sam, koji sam isto kod tebe, više zanimljiviji ljudima nego nas četvorica zajedno. To je content koji treba da se promeni, a imaš para i treba da promeniš, ali jednostavno ljudi su, ja mislim da neki deo, na primjer, ti kad si iskren i hoćeš ljudima da kažeš nešto iskreno u fazonu, meni se ovo ne sviđa, razumiješ, mislim da radite loš posao, oni se uvrede što si ti došao njima da kažeš iskreno. Ajde da sam ja, na primjer, došao kod vas i kažem, SAPAP je shit, oni su sranji, oni čuju i u fazonu su, Rema, gubi se, znaš, pričaš budalaštine o nama. A ja dođem ljudima koji su zaduženi za to, znači ne ide dalje iz našeg kruga gde ja radim, da kažem da nisam zadovoljan u smislu da ne rade dobar posao, da mislim da to može mnogo bolje, i oni su upozorili kao nisi u pravu, znači, nisi u pravu. Ne može to tako, i onda te teraju da potpišeš neki NDA koji naravno nisam teo da potpišem i pocepao sam ga i vratio sam, jer Ja sam toliko godin u e-sportu i zajebo me e-frag za hiljade i hiljade eura da će da dođe neki lik i sada mi bude u fazonu ko potpiši ovaj NDA. Pa, brate moj, Bože da daš, potpiši NDA i neki lik sa ulice koji hoće da radi e-sport pa se zaradovo. Ali te neke stvari, na primjer, ja znam mnogo o SAPAP
I ja sad kad bih krenuo da pričam, oni sutra ne bi postojali. Samo zaključaj vrata, prvo. Sad kad bih krenuo da pričam šta sve znam, oni sutra ne bi postojali. Ja to mogu da tvrdim. Jer ja sa strane sam čuo mnogo tih priča o drugih igrača, ali sam u fazonu zašto to da radim i sebi. S druge strane, ako oni hoće da nastave to da rade i misle da će to da im prođe dugoročno, neka nastave da rade to što rade i bi se raziđemo na sasvim normalan način. Ja ne želim ništa da pričam, oni ako žele da se nadovežu na to slobodno, ali jednostavno ne može organizacija da radi da ti si toliko, da kažemo, da imaš taj tunnel vision, da si ti zamislio ovako, jer to će tako da bude, i ako neko dođe sa strane i napravi ti još jednu rupu u tunelu i kaže ti, možeš ovde da skreneš, kraći ti je put do tamo, zovem, ne, zazidaću taj put, ja ću da idem svojim putem, makar me vodi u propast. I meni je krivo, na primjer, što eto, ja sam teo iskreno da kažem nešto gde sam na kraju dobio takav backlash u fazonu, bilo kao, a kako ti možeš to da kažeš, a mi tebe plaćamo, a ok, brate, čao, vidimo se, idem dalje, brate, ako ne možemo da se skapiramo, prosto je jednostavno. Mi sad Fortuna, neko je sa njihovog kanala napisao, početnik da treme da potpiše NDA, tu su čet. Fortuna, evo, da ne bude sad zato što su tu, ali iskreno, od svih organizacija s kojima sam radio u Fortuni sam uvek mogao da se oslanjam na to da će pare da mi legnu tad i tad, kad radim, i to mi je najbitnija stvar. Uvek su bili fair prema meni, jako im držim mnogo za to što nema dovoljno Counter-Strike turnira da radimo, ali uvek su bili korektni što se toga tiče, ljudi koji rade tamo su isto perfektni ovako da pričaš njima, da se sprdaš kad treba da bude ozbiljno, ozbiljno je, kad treba da bude sprdnja, sprdnja je. I nemaš ti neki osjećaj, na primjer, da ja sad odem Džarilu i da kažem nešto, da se plašim da mu kažem nešto. Da. Mogu s njim da pričam normalno i znam da će da me sasluša i reći mi ne može tako, ne može ovako, ili može i to. I to je to. Mi smo imali par puta razgovor i to šta će da bude sa turnirima, jer relativno ja živim od toga da ja radim, jel te, taj kast, jel, da ako nema kastovanja, ja sam živim u BG-u, treba da se plati stan, treba da se plate računi i ostalo pare od roditelja sigurno neću da uzimam. I onda na kraju, znaš, ja se brinem u nekom trenutku kao, a zašto nema kantera, onda ja kapiram, dođe da to Rilog je kupio SL, Dreamhack, sve, i mi nemamo šta da radimo drugo osim Blasta i Flashpointa koji... Baš sam htio da kažem, rekao, mogu se dobiješ Flashpoint da radiš, šta bi onda... A da, Flashpoint... Sretaš, ti imaš Blast, ajde. Ali Flashpoint je ono, znam da je Jared pričao da je bilo teško valjda da se dogovore kako šta da, za prava, ali opet, meni je drago da opet ima nešto, i kao što sam rekao, stvarno s njima nikad nisam imao problema što se toga tiče. Ja prvi put, ja sam se našalio bio jer... jel te, Fragi i Fortuna su ranije bili konkurencije jedni drugima, jer je u jednom trenutku Fortuna krenula da radi EBL, a Fragi je htio da radi LOL, napravio ono prvu srpsku LOL ligu ili šta je to već bilo. I ja sam našalio prvi put kad sam došao u Fortunu i primio sam bio platu kad sam potpisao ugovor s njima, rekao, ja ne mogu da verujem, rekao da u stvari neko ti daje platu kad si završiš na vreme. Jer ja sam imao toliko problema jureći svoje pare koje sam zaradio u e-fragu, da na kraju najlakše je bilo proglasiti firmu bankrot i kao aj čao. I sve tvoje pare koje si mislio da ćeš da dobiješ padnu u vodu i ne možeš nikada ih vratiš. Odatle i pretnje i svašta jasno. Ja i dan danas, verujte mi, ja toliko godina sam u e-sportu, ja i dalje imam sve screenshotove, sve pretnje koje sam ja dobio. Da ja, na primjer, sutra kad bi napisao knjigu, ja mislim da bi bila bestseller u našoj regiji, i kako ne držati e-sport. Ja imam svoj Google Drive sa screenshotovima, svim, pogrdno, pretnje, pozvaću tog i tog, neće smeti da izađeš iz kuće, sve te neke stvari koje sam se ja, bukvalno sam se, ja nisam odavde, i okej, okay, nekog bi možda uplašilo, ja sam bio po zonu, važi brate. Meni je Čale policajac, oni ne kapiraju da sve što ode meni, ode direktno njemu, i to stvarno ne ide tako kako oni misle da ide. Ja da sam hteo u nekom trenutku, mogao sam i pravno da ih gonim i sve, ali jednostavno i s pričom i s Čaletom i sve,
sam bio u fazonu, neću sebi da, da pravim dodatnih problema, ako im stvarno znače te, te moje pare, toliko neka im i, i neka budu srećni sa tim parama, ali ja se iskreno nadam da se nikad pojaviti neće na našoj sceni više, jer onog trenutka kad se pojave, istog trenutka krećem da objavljujem sve screenshotove, da, da se ne pojave nik. Ja, onog trenutka kad su teli da rebrandiraju firmu iz F-Rag u Headshot, nešto entertainment je bilo, nešto, nemam pojma, ja sam prvi poslao onom liku što likuje stvari da je to ista firma, samo drugo ime. Znači da drugi lik, zato što nisam teo da oni budu tu i da, da i dalje ljudi padaju na, na te priče na kojima sam ja, jel te pao, ja sam bio neiskusan u tom poslu, ja sam bio ok, radim kao caster, daće mi pare, super, sve full. Da na kraju su ih raskrinkali i krenuli su da pišu ovaj lik je u stvari držao F-Rag, samo su promenili ime, oni su kao navodno prodali firmu sutra malo. I onda kad su ih raskrinkali, oni odlučili da nestanu i da kao proglase firmu bankrot i ovaj otišao na jednu stranu, ovaj drugi na drugu i nikom ništa. To je jedni problem, ja mislim što su i oni izdali mnogo sponzora, mislim da i dan danas i Fortuna, možda i Rilog, ne znam, pati od toga što dosta sponzora je F-Rag sjebao. Potrošio bukvalno. Ono blacklistovali e-sport za sve organizacije. Da, blacklistovali e-sport, da. I onda kad uradiš tako nešto, znaš, dolaze, stvarno ljudi se zapitaju kao, možda ja ipak ne bi trebalo da idemo ovamo jer je to i dalje nekontrolisano. Pa nekontrolisano, upravo tako. Mislim da dosta ljudi može da prođe iz e-sporta i na, da kažemo, kriminalni način. Ti dođeš, opereš par hiljada, izađeš iz e-sporta, nikom ništa, kao ne sviđa da, pogotovo, se više e-sport. Pogotovo kod nas, nikoga to neće interesovati. Da li misliš da će bilo ko da ozbiljno shvati, e, okej, okay, ovi imaju firmu igranje igrica. Da. Ali dobro, pazi. A možda kuriru bi. Očigledno je trebalo da dođe, da prođe tako nekih stvari, zato da bi danas ono, i ti, Ljuba, i Šajna, i nas dvojica, i ljudi iz Adrije isto tako mogli da se bave tim da ono, kad kažeš da si caster, ok, da to ima neku, jel, težinu, da ono, prešlo preko tih, ono, podmetanja, ajmo reći, i varanja ljudi, i šta ti ja znam. En tam Wunder ima problema s ćukom. Lepas. Hvala. A dobro, da, mislim, ajmo mi na neke srećnije teme. Da. Pa ne, ali iskreno, ako smo se dotakli Fortuna, treba imati u vidu da ja prvi put što sam radio u e-sportu, to je bilo u Fortuni, i slušajući priče od ljudi, bilo to što se događalo kod nas ili što se događalo u inostranstvu kad je e-sport u pitanju, i kakve su to nameštanja i kakve su to krađe i zaista ne baš normalni uslovi za rad, ja sam vrlo srećan zbog toga što je moje prvo iskustvo sa e-sportom baš bilo u firmi koja je normalna, za razliku od mnogih drugih, jer ti dan danas imaš, na svaki drugi dan imaš neki e-sport skandal koji izlazi u tome kao neko je nekoga prešao. Neko nije plaćen, neko nekoga zezno nešto, da. Da, upravo tako, i što je Rema rekao, plate su na vreme, sve kako je dogovoreno, uslovi su normalni, ako ti hoćeš se žališ za nešto, imaš neki problem, možeš, ako imaš neku primedbu, možeš da kažeš. Znaš, nikada nije neka situacija gde ti se osjećaš neprijatno da odeš na posao. I mislim da što se gaming organizacije i e-sport organizacija tiče, odnosno organizatora, pogotovo u našem regionu, da oni imaju zaista mnogo toga što mogu da nauče od Fortune. Ja to ne kažem u fazonu svaki ciga svoga konja hvali, nego zaista jeste ta situacija gde, znaš, ti možeš mnogo da naučiš o tome kako se ponašati prema zaposlenima, prema partnerima i kako napraviti, jel te, lige koje će ljudi da gledaju. Ja sam ostao bez teksta kada PUBG Balkan ligu, ja nisam imao ideju da je PUBG community toliko jak, kada PUBG Balkan ligu gleda 1500 ljudi u svakom trenutku skoro, što nije nimalo mala stvar, delom je naravno zato što PUBG ima taj solidan community na Balkanu, ali velikim delom je zbog toga što ljudi znaju da je Fortuna, i kada vide da Fortuna radi PUBG, ok, zašto ne bih proverio, i svidi mi. Dobro, sad upravo kad si spomenuo PUBG, da, ono, community postoji, BPL traje već neko vrijeme,
ali kako je tebi sad to kastovati u odnosu na, na CSGO? Inače, kako vam je kastovati neke druge igre? Znam da ste vas dvojica prvenstveno tu zbog CSGO-a i ja sam na neki način, ali kastovao sam Valorant, nešto malo sam vježbao LOL i tako dalje. Kako vama dvojici, kako se nalazite u nekim, nekim drugim... Da li ste probali reći, uopšte? Da. Da li ste probali, koliko ste probali? Pa mislim, da, ja sam probao eto taj PUBG, kastujem od prošle sezone BPL-a i iskreno moj pristup tome je relativno sličan. Logično da ja imam bolje partnerstvo sa Remom kada kastujemo Counter, jer ja se osjećam prijatnije kada kastujem Counter i osjećam se prijatnije kad sam pored njega jer ga poznajem. Ali u principu je sličan moj pristup kastovanja Counter i kastovanja PUBG-a. Gledam šta se događa, pokušam da ishajpujem neki trenutak. Jedina razlika je u tome što se mnogo više oslanjam na PUBG-u, na svog komentatora kad su u pitanju neke stvari, ok, ne želim da kažem nešto glupo, ne želim da kažem nešto što je nekome ko igra PUBG već neko vreme, ono, očita budalaština. Što manje su šanse da ću reći u CSGO, logično je da mi je normalno prijatnije da kastujem Counter nego bilo šta drugo, ali iskreno, mislim da je iskustvo kastovanja PUBG je prilično interesantno i meni je vrlo prijatno jer sam imao te sreće da se community u tom koji je, jel te, iza PUBG na Balkanu svidi kako ja kastujem, što mi je dodatno motivacija da ja ako uskočim u tu igru i ako uskočim da kastujem nešto što čega su ljudi svesni da ja nisam mnogo iskusan, da su me oni prihvatili i da ja ne moram da se brinem, ok, da li će sledeće sezone imati potrebe bilo ko da me menja. Imamo tako da već, da, iskreno je lepo kastovati nešto novo, ali logično, kao što si ti rekao, Rema i ja smo u Fortuni zbog Countera i kao Counter je naša glavna igra. Ja, kastovali smo i Valorant nam je bio poprilično ovak isto, je isti princip, samo neke magije ubačene, ali šta znam, neko, mislim da kad su u pitanju drugi igrice, ja sam kastovao i Dotu, dok je Efrag radio to, kastovao sam čak i Overwatch koji nisam imao pojma šta se dešava, ako mi verujete. Radili smo neku Razer, nešto Rising Stars ligu za Overwatch, gde sam ja kao bio color komentator i analitičar, a ja ne znam mapa kako se zove, a kamoli pa... Ali dobro, to je neka druga priča. Mislim da je relativno lako preći na drugu igricu ako si play by play. Mislim da je mnogo lakše kastovati play by play drugu igricu nego, jel te, ne mogu ja kao color komentator da radim LOL, a nemam pojma šta se dešava u LOL-u. Znam šta je flash, šta je neki item, znam par čempiona, da ne kažem heroja da se ne uvrede. I da dođem ja sad tu da se pravim pametan. Ja, na primer, mogu, mene je, na primjer, Jaril isto pitao za PUBG u fazonu, ko hoćeš da dođeš da kastuješ PUBG s Ljubom, treba nam... Ali sam ja bio u fazonu, znaš, kao Ljuba će da radi play by play, ok, ali šta ja da pričam o PUBG-u kad ja PUBG u životu igrao nisam? Ja, na primjer, da sam teo da budem ono što bi rekli money hungry i ostalo budem u fazonu, doći ću šta. I onda dođem i kao, tu sam, da radim nešto što nemam pojma, tu sam kao da radim. Ja, što se toga tiče, baš onako da kažemo, relativno gledam šta ću, kako ću. Više, naravno, Counter mi je top priority šta god bilo u ponudi i da su veće cifre za neku drugu igricu, verovatno ne bih, kako mogu Counter da radim. Da je biram između Counter i neke druge igrice, Counter 100%, jer od Countera sam krenuo i dokle god je tu i dokle god sam ja tu, radit ću Counter. Naprimjer, eto Valorant, mogu da kastujem, jer Valorant, kao što sam rekli, isti princip, neki timingsi, samo treba se uputiš u to ko je meta heroik, šta koriste, od magije, kako, kad, i to je sve. Mislim, relativno sličan pristup kao kod Countera, i onda je lako i da radiš kao color komentator. Ja čak i tad kad smo igrali Valorant, sam igrao, kad smo kastovali Valorant, sam igrao baš aktivno, jer mi se sviđalo na početku igrica, dok nisam shvatio da je previše repetitiv i da nije za moj ukus. To smo svi shvatili, bukvalno. Da. Jer relativno, znate, ono, navikneš se u Counteru da odplaveš protivnika, ispušuješ mu kroz smoke, nema nikog, pušuješ ga iza leđa. U Valorantu ispušuješ negde, lik stavio 17 trepova, kameru i
bukvalno ne možeš da pušeš, nemaš tajming da prođeš, nego je sve nešto oko sajtova, pa krene ulti, pa ovaj te stanuje, pa ovde ti ovo. Sam bio fuzonalno, neka brati, vratit ću se ja na counter. Iako smo stvarno grindovali, bio sam u jednom trenutku i Mortal 3, par game-ova mi je falilo za Divine. I bilo je ko u fazonu, ajde, nema veze, ne mogu stvarno, jer krenulo je, znam dosta ljudi iz naše scene koji su prešli sa kantera tamo na početku, u fazonu su bili kao super i onda sve više i više se sad vraća. Kingor koji je takođe preizovo igricu kad je krenulo kao, najbolja igrica, ovo podsjećam na 1.6. Evo, pre nedelju dana piše šta radite s igricom upropašćena. Mislim, to je klasik ono, KGR tweet. Ja njega pratim zbog toga što kad smo igrali Counter, taj čovek nikad nije bio zadovoljan Counterom. Jer on sve neko bilo 1-6 i njemu bila vrhunska igrica. Sve što se dešava u CSGO, da li to bilo piku desno, da li to bilo neke druge stvari koje si mogao da radiš u CSGO koje nisi mogao u 1-6, njega je nerviralo. I neko je bilo zanimljivo, barem meni, da gledam iz te perspektive, ja sam s njim igrao Valorant i ja sam iskreno video da on stvarno hoće full fokus da bude na Valorant i eto, i dalje u toj priči, samo što vidim da dosta i ljudi koji su igrali tad Valorant kad sam ja igrao, svi su prestali da igraju, vraćaju se na Counter jer su skapirali da jednostavno nije to. Možeš ti na početku da skapiraš, pitam ljude kao što si prešao nazad, kao, brate, što više heroja ubacuju, to je gore i gore igrica. Kao, ja mislim baš suprotno. Kontam da će biti bolje kad budu bili, kad bude bilo dovoljno agenata, tako da možeš kao u LoL-u da praviš kompozicije i da banuješ protivniku određene agente. I da ne možeš da biraš iste na dvije strane, znaš. Mislim da je priča Riota bila uvek izbaciti novog heroja, znači overpower nekog dobro, to sad, mesec i po. I onda se ljudi smore, kažu sad je izašao neki heroj gde ti kontrolišeš pticu i ta ptica kao radi kao fleška i kaže ti koliko si ljudi flashovao, to je, znaš koja je to informacija, to je kao da baciš flash u kanteru, oni na primjer zauzimaju dugo na dustu i kaže ti flashovao si 3 ljudi ili 4 i upozovu si, 4 ljudi su dugo, ajmo be, mislim, to je stvarno informacije koje se prelako dobijaju po meni u Valorantu, kao i Volhack, onaj Sovin i ostalo, ali razlikuje se od Countera, to je verovatno i bila poenta, jel te, pravljenja te igrice. Ali ono što sam, eto, iz iskustva koji su drugi igrači pričali, ja stvarno ne znam, ja sam prestao da igram pre nego da izađe full igrica, dok su još bili ono beta, ranked, dok je bio, sam bio u fazonu, ne mogu ja stvarno ovo da igram, idem, vratit ću se ja na Counter. I ostao sam pri kantoru, nisam ni jednom pogledao ako me verujete Valorant. Od tada, niti me je zanimalo. Izbaci mi tu na Twitter feedu jer neko lajkuje ili retvituje novog heroja, pa pogledam da im šta je, čisto da budem upućen ako se desi da treba kastujemo Valorant u nekom trenutku. Ali da gledam gameplay ili sada, totalno mi nije zanimalo. Jer jednostavno kad se razočaram nekom igricom sa fuzonom, nema veze, idem dalje. Ako treba nešto da se radi sa tim, izdvojit ću nedelju dve da istražim i da radimo dobar posao, ako ne, nikom ništa i to je to. Da, ali veliki problem Valoranta je činjenica da je on, mislim, naravno razlikuje se, ali je dovoljno sličan Counteru da neki igrač koji reši da ne želi više da igra Valorant, a ranije, pogotovo ako je ranije igrao Counter malo ozbiljnije, on samo može hop da se vrati nazad i to je to. Recimo, ako uporediš LoL i Dotu, LoL, razlog što je postao toliko popularan jeste suštinska razlika između te dve igre. Ti ne možeš kao Dota igrač da pređeš na LoL. To je nemoguće i da budeš relativno slično kvaliteta. U Counteru i Valorantu je to potpuno druga priča. Ti u Valorantu, ako dobiješ nekog heroja koji je OP i on bude OP mesec dana, šta mislite, koliko će ljudi igrati Valorant? Veliki broj njih će preći nazad na Counter i ogromno je pitanje koliko će njih da pređe nazad na Valorant kada se sve to izniveliš. Da, on neće kao više da trpe to, kao svaki put novi agent, novi overpower, ne dam se više to igra. Da, ja sam to rekao na početku, rekao sam, ljudi, vi ćete da vidite da kad krene novi heroji, nove magije, novo, neće da bude isto. Ti na početku imao si tu par heroja koji su uvek pikovali, Sage, Cypher, Raze, kad je izašla isto bila overpower, pa su ljudi spamovali, ono, Riot,
koliko god su mogli da je zamene, ali si se opet navikao na neku vrstu heroja i onda, znaš, relativno znaš šta da očekuješ. A to što ti kažeš kad krene više heroja, pa nove kompozicije, pa ovo, pa ono, kad krene, to je već MOBA deo gde ti, na primjer, kao kad igraš Dota ili LoL, timing za... imaju timing za Black Hole, na primjer, u Dota, imaju timing za ovo, imaju timing za ono, znaš, da te sačekaju, što je opet u neku ruku više će da bude, ja mislim, na početku je bilo kao odlično pucanje u Valorantu, ideš na pucanje. Ja mislim da u posljednje vreme u Valorantu samo bacaš utility, dođeš do sajta i to je to. Više to pucanje koje je bilo toliko dobro i ja mogu da se složim da je bilo bolje od Countera, barem što se tiče tog hit rega i ostalo, stvarno je delovalo kako pucaš ljude, da ih stvarno pucaš, da idu metkovi tačno gde, znači meci, tačno gde ti ciljaš. A s druge strane, sad kad vidim neke stvari, kad pričam s ljudima, kaže, brate, baca mi Brimstone, mi baci, ili ko je onaj heroj, baci mi 3 flasha, kaže, 15 sekundi ne vidim ništa, kaže, naranđaski ekran mi sve vreme... Breach. Baci mi, kaže, 3 flasha, buffovali su ga, ne možda radiš ništa, kaže, on nastavlja da baca flashove kroz zid, jer taj flash prolazi kroz zid. Ti stojiš tu i čekaš da prođe 15 sekundi, ako te ubije neko, ubio te, ako ne. I onda te neke stvari... Više ljudi su rekli, breach, broken, treba se izbaci iz... Ali dobro, šta ćeš? Da, ima, te neke zapravo, stvari, mislim da... Zapravo ima video na YouTube-u Wardella, ako ste videli, gde je ušao na mid jedne mape, nisam siguran tačno koje, i dobio je... Ja mislim da je dobio 4 flasha, možda čak i više. Sigurno sam da je dobio flash onog novog hera, valjda Reina, jel baca ona flashove? Reina dobio baca, je... da, možda ona nije novi, ona nije novi, ali ima ova... Da, meni je novi. I dobio je dva flasha ovog... Feniksa, da. On je čovjek bio flashovan minut. I na kraju, logično, čim je prošlo flash, on je pikovo i sačekalo su ga dvojice i ubili su ga. Znači, nije ista situacija kao u Counteru, gde realno gledano ti ne možeš tako dobre, tako snažne flashove konstantno nekome da baciš da on bude beo 5 minuta. I ne možeš ono pinpoint smoke. Da li je cilj onda Riotu da izbacuje još heroja ili da ograniče, recimo sad, ne znam koliko ih sad ima, možda 10, 12... Ima više, ja mislim 12, 13, tako nešto. Šta sad, da li je to problem, ili da kaže imat ćemo 20 i to je to, jer šta ako odiš u 50, kakve sve inovacije ti to možeš ubaciti, a da ne polomiš igru, da tako kažem? Ja mislim ako bude 50 da će se igrati 15 i to je da ostalih 35 da. Će da bude bačeno u vodu, jer vjerojatno nisu u meti, ovi bolje... Jer ja mislim da dosta zavisi od mapa koje je Riot izbacio, jer kapiram da vidim da se sad dosta igrača žali za ovu novu mapu koju su izbacili, Icebox, kao da daš srednju školu, tači je osnovcu da dizajnera mapu, radio bi bolji posao. Barem sam te neke komentare video za taj Icebox. A to je u beti bilo isto, žalili se na mape. Pa to je ogroman problem Riota, što ja nikad neću razumeti zašto ne dopuste... community content. Counter-Strike je postao Counter-Strike zbog community contenta, ne zato što je Valve nešto uradio, ne zato što je Min Li nešto uradio, nego zato što je community napravio mape, modove i sve ostale stvari koje mi danas volimo da igramo u Counteru. I u tome je stvar. Riot radi osnovnu stvar koja je dobra u Counteru, radi loše. To je što oni žele u potpunosti da komanduju igricom i oni žele da prave mape, a to je nemoguće. To je nemoguće da oni naprave bolje mape nego što Counter ima. Pa jeste, a nisu pri tome svjesni da je ono, njihova mapa za LoL u stvari napravljena davno od strane community-a na Blizzardovom Warcraft 3. Mislim, ali ja mislim da Valorant može da ide u dvije strane. Znači, ili da to popunjavaju sa tonom heroja, pa onda kasnije imaš pick-ban fazu kao u LoL-u, gdje ti možeš da banuješ i možeš da pikuješ ono što hoćeš. I onda se tu stvara određena, kako bi rekao, način na koji ćeš ti kompozicije slagati, ali to onda više prelazi u mobu, da, onda to će stvarno prestati da bude pucačka igra kao pucačka igra. Biće neki kao malo usporeniji Overwatch, jel? Ali, da. A sa druge strane, mogu da to sve kao smanje uticaj svih tih magija i svega ostalog, pa da bude čisto pucačka.
E sad, koliko oni to u stvari žele, mislim da ne žele. Jer činjenica da oni i sa LoL-om su radili jednostavniju Dotu. E sad, pa da, to možeš uraditi kad je jedna igra toliko komplikovana, ali u Counter-Strike-u baciti smoke nije komplikovano. Ali način na koji on padne i način na koji ti igraš oko njega je nešto što je ono, kako bih rekao, to nije brzina, nije mehanika, nego je jednostavno kao prirodnost neka. To ti ne možeš rekreirati u Valorantu, ako će tebi smoke biti odsječan. I ako, da, znaš, ako će biti pinpoint bačen. To ne može tako da se uradi. Tako da nisam siguran baš šta oni sa tim. I ovo što je Ljuba rekao, da, kad ti dosadi da ti jedan heroj opet izgleda neki overpowered heroj, vrati se svom kanteru i ćao. Znaš, ne interesuje. O, ako su htjeli da naprave jednostavniju verziju Countera, krenuli su stvarno lošim da, putem. Da. Stvarno lošim putem su krenuli. Mislim, ove magije, ja na početku s tim magijama skapiraš posle par odigranih mečeva šta, kako funkcioniše. Ali to što sam rekao, mislim da što više heroja izlazi, da će stvarno da se pretvori u taj mini Overwatch plus Counter pucanje i magije i sad kao da se više zasniva na tom, jer su oni kao, kad je bila najava za Valorant, ja se sjećam, oni su rekli kao in Valorant abilities don't kill. A ono u Valorantu abilities postali 90% je postalo abilities, 10% puce. A ono što mislim da je veoma dobra stvar za Valorant, da krenemo pozitivu, da ne bude samo da hejtujemo yeah. igricu, je mislim što sa biznis strane može mnogo bolje da se monetizuje nego Counter. Pa mislim da... Jafa bi bila sponsor tamo. Da, pa to Jafa 100% ima Spike, nema C4, nema terorista, Jafa bi bila prva uletela u studiju. Možda ne bi trebalo iskreno da pričam, ko zna, možda mi Jafa bude sponsor nekad. Radi se ovdje kao, čekaj da vidimo šta si ti u stvari pričao za nas. Ali šalu na stranu, mislim da Valorant mnogo bolje može da prođe u smislu da jelte, nema spomenjenja terorista, nema krvi, nema C4, nema bomba, nego je to Spike, to su sve neke... Mislim da što se toga tiče, na primjer, sponsorima možeš mnogo bolju priču da prodaš, ali eto što je problem što nema Valorant turnira kod nas. Bili su ovog Show Your Valor, ako se ne varam. Da, to sam ja kastimo, da. To sam ispratio ove naše malo Kingore i ove Crazy, jer mi je bilo zanimljivo da pogledam. Ali s druge strane, nemaš ti sad ništa. Imali smo taj Fortunin showdown ili kako već... koji smo radili i ja sam mislio, ok, znaš, ovdje takmičarski izgleda, ok, vidiš neke nove playe, vidiš ljude, neke nove koji se pojavljaju iz nekih ostalih igrica da dominiraju ovdje, da su veoma dobri i ovako inače za prenošenje relativno lako, rekao bih, ali s biznis strane mislim da mnogo više ljudima može da odgovara Valorant da prodaju i TV-u i ovako ljudima i sponzorima nego što to slučaj s Counterom. Baš zbog svih situacija. 2020. godina svi su postali leptirići, svi, ne daj Bože da kažeš nekome nešto loše, ima da te obesi, ima da te canceluju ili šta god. I onda više ne možeš... Ne možeš vrijediti sve moguće grupacije koje postoje i tako dalje. Da, mislim, ja sam siguran da postoji 90 i nešto polova, koliko oni tvrde. Ali, mislim, ja stvarno ne razumem kako je, na primjer, generacija koja je odrasla na South Parku, Family Guy-u, i ostalim čudima postala... Toliko razmažen. Da. Toliko osjetljiva. Osjetljiva je reč, ja mislim, najbolja na sve. Stvarno mi nije jasno, razumiješ, ja isto dolazim iz te generacije, ja kad vidim neke vesti, verujte mi, ja sam u zonu, čekaj, ja isto iz ove generacije ljudi ili ne, ne razumijem stvarno šta se toliko u svetu odjednom promenilo da su svi... postali tu nešto, sve nešto neke sitnice ti traže, sve te nešto da, ali, gledaju, svi hoće da budu neki hejteri, jer valjda je hejter da budeš ti cool, ne znam, dođeš ne. I kažem ti Ljubov, užasan si kaster i ja sad kao smijem se sam sa sobom. Mislim, stvarno mi nije jasno, nekako mi jednostavno te neke stvari nikad neće biti jasne i verovatno se nikad neće ni promeniti, ali opet dosta utiče i ovako, kao što sam rekao, Counter plus ne može da se monetizuje zbog nekih tih viđanja, terorizma, kao da je... I, na primjer, evo ti, kad je bila situacija, ono, mass shootings i to u Americi i sve, i dođe ovaj
Narančasti i kaže zbog igrica kaže ima toliko pa, bis. Pa isti igrice se igraju u Evropi, isti igrice se igraju u Kini, što nema tamo od tih toliko masovnih ubica nego ima u Americi. Pa zato što imaš, mislim, ajde, ovo je već politički razgovor, ali mislim da te neke stvari što neki liku ima stvarno uticaj na nešto i dođe kaže neku takvu budalaštinu da ima uticaj na esport franšizu, jer on je predsednik Amerike, normalno da će tamo svi oni da ga slušaju koji ga suportuju, su zonovi, upravo si, neće više igrice da se igraju, i onda kreće blokada ovde, ne može ovaj da reklamira ovo, ne može ovaj da ide ovde, ne može, i onda to utiče na ekosistem cele franšize e-sporta, ako ćemo realno, kad dođe neki lik koji nema pojma o čemu priča i kaže neku glupost i pola sveta mu veruje zato što je on, jel te, neki... Na poziciji. Što ako ja da sam u Fortuni, neku sam poziciji, kažem, znaš, to ne ide to tako i oni će da veruju meni jer mene vide na kameri i neće da veruje nekom drugom koji u stvari možda ima bolji info od mene i koji se u stvari razume o tome što treba da priča, nego ja kao imam kameru, imam platformu, ja ću sada kažem svoje viđenje i onda će verovatno više ljudi meni da veruje nego da dođe tipa neki lik profesionalni. Ja sada kažem, ja sam najbolji u kantori sa ljudi što me gledaju, moji vieweri su u zonu pravo si. I onda dođe lik koji je 5 puta bolji od mene i kaže, ne, ja sam bolji. On je kao, ne, nisi bolji, on je bolji, on je rekao da je bolji od tebe. To tako funkcioniše da. Po meni. To je standardni ratovi naših streamera. A leka smo kod toga, ja sam čuo Remo da se tebi nije svidjela naša prva sezona BiH lige. Neke smo dobili dojave, nadam se da je bar ova druga sezona popravila utisak. Ne razumijem. Možda je lažna dojava. Bilo je ovdje u četu nekih spominjanja. U četu? Koja je to? Daj da vidimo. Evo naći pomoćnici da mi nađu imena. Vratimo se na ovu realnu temu. To je sve... Imaju apsolutno pogrešnu perspektivu toga jer maše suštinu. Ti imaš u kanteru bombe pucanje, sve to, ti imaš u PUBG isto fotorealistično pucanje, ljudi pucaš u glavu. Koja je razlika između toga i Valorant? Pa u PUBG-u plava krv. Nema razlike. Probleme kao kanter. Ali koja je razlika u suštini između toga i Valoranta? Šta ti u Valorantu imaš bombu koja eksplodira, samo se zove Spike? Ili su karakteri urađeni kao crtani lik, to je okej. Okay. Fino je ubiti crtanog lika, ali nije fino ubiti... Pogotovo ako je neke druge rase, ono kao ubiješ Phoenixa i sad... Da. Da, ima dosta toga. To je baš zanimljivo i mislim da je to dio nekog većeg političkog pokreta koji je sad teško i nama da razumijemo sve strane toga. Mi možemo ovako sa naših perspektiva da kažemo šta nam se čini kao u redu, šta nam se ne čini kao u redu, ali... To su mnogo veći točkovi nego što mi možemo sagledati, bar mislim. Pa to je u principu namerno sklanjanje teme sa suštine, ali dobro. Šta je tu? Mislim, Counter i dalje postoji, Counter i dalje je jedan od najvećih svetskih e-sportova i pored toga što sponzori imaju probleme sa time, tako da u nekom trenutku... Najlakši e-sport da se razume, ako ćemo realno. Moj otac gleda Counter kada ja kasujem ponekad, zato što prosto njemu je lako da razume. Ne postoji, ja mislim, igrica koja može lakše da se objasni od Countera i to je to. Mislim, možda izađe i 7 varijacija Counter Strike-a i... Valorant i Call of Duty, šta sve, nikad nećeš moći da objasniš čoveku, ovo ide, upuca ovog, postave bombu, ako postave bombu i pukne, dobili su rundu, ako ovi defuziraju, dobili su ovi i to je to. Teroristi, to je to. Da, zamisli LOL i Dota, ja igram LOL, pa otkad je izašao, otprilike sa većim i manjim pauzama, ja sad gledam profesionalni meč LOL-a i u nekim team fightovima ne znam šta se dešava. Ja ko igram, znam sve magije, znam sve, ali 30 skinova za svakog čempiona i to kad se sve nataloži na ekranu, ne znam šta se dešava, da biš jednu veliku mrlju sa Dotom još gore. I onda to što kažete za... Dota, zato što, plus što nisi toliko igrao, ali da, sa Dotom kad krenu da bacaju magije koje su preko 4 ekrana, ko on tam rekao, trebam sastaviti još jedan televizor pa da sve to bude vako. Jest. Ja na primjer igram Dotu od 2011. meni... Ja i dan danas mogu da se snađem u podmoru. Ja i dan danas igram Dotu s ortacima tu. Jedan rank ispod
najboljeg sam, onaj Immortal 2 sam trenutno. Divine je valjda najbolji, Divine 2 sam, a Immortal je najbolji rank. Znam da je Valorant nešto bila priča, Immortal kao bolji od Dota, pa Immortal je rank ispod Divina. Meni dan danas, jedino što me, na primjer, kod Dota je to što ja odigram, igram 3-4 mjeseci i onda napravim pauzu u 8. I onda se vratim, ali kad se vratim nije to nešto sad da budem u fazonu, a šta je ovo. Vratim se, jedina promjena kad je bila, a šta je ovo, kad su ubacili Talent 3 i kad su ubacili neutralne iteme u šumi. To mi je bilo ono kao, to je baš promjena bila velika, dosta je menjalo igricu i sve, ali ono, posle nekih 3-4 dana igranih, dok se navikneš kad se farmaju ti itemi, kad se uzima, šta se uzima, navikneš se i evo i dan dana s ortacima, tako posle streama svog upalim s njima Dotu, zovu me i kao igramo tu do 3-4 ujutru. I dalje mi je onako zanimljivo da izgubim vreme. Neko kad igram Dotu, totalno mi je mozak opušten. Znači, ali za nekog... Ali za nekog sa strane, on, Ljubin stari što kaže, da kastuje, šta god da kastuje Dotu ako gleda ili LOL ili bilo šta od toga, ne, ako ne zna igru, džaba može da mi pita šta god hoće džaba. Da, mislim, ti si, Karlo, rekao, gledao sam vaš, mislim da je baš bio ovaj podcast sa Mejđem i sa Booktopom, kada si rekao da bi Kanter bio kao fudbal, da može nađe sponzor. I ja se apsolutno slažem sa time. Jer koji je najlakši sport za razumeti? Jedina tvoja poenta, ok, trčiš, treba da ubaciš loptu u mrežu, ista je situacija sa Kanterom. Ti kada pogledaš to kao e-sport, ne postoji ništa mnogo što ti tu treba da razumeš. Ja bih rekao da ne postoji, čak i kad pogledam one obskurne igre, da ne postoji mnogo lakši e-sport za razumeti ako izbacimo recimo Tekken i takve igre, koje ok, da, vrlo je skontati šta se tu događa, ali su logično mnogo manje popularne od Kantera. I da, iskreno, mislim da jedino što deli Kanter od toga da bude mainstream popularan jeste prvo vreme, treba još neko vreme da prođe i donekle da više sponzora shvati da ok, neće vaši gledalci postati bombaši samoubice ako zapravo gledaju vaš prenos. Samo da kažem, ta anegdota, to bio popularan ko fudbal da nema to CT i T, to je došlo od jednog dotaša, Milan je u pitanju, možda ga znate, igra sad u Mad Golemsima. Tako da, pozdrav ovaj put i za Milan. Ja mislim da čak i s ovima kad sam igrao, pričali su, baš se nešto diskutovalo na Discordu, da su oni hteli da šalju sugestije Valve-u da ne bude CTT, nego da, mislim, da bude skraćeno ili tako, ili da bude nešto attacking defense, kao Valorantu, čisto da se taj deo barem neutrališe. Mislim da je to sada nekako preuzeto, ako vidite i kako to komentarišu strani komentatori, uvijek je CTT. Da. Uvijek, i oni izbjegavaju da koriste counter terorist, tako da čak ima sad onih hadova koji su crveni, rozi, svakakvi nekakvi, tako da i tu se ono, što više se probija taj neki zid. Baš sam vidio ovaj flashpoint of had, baš je dobar neki nas. Ja mislim da je Blastov iskreno najbolji hud, najbolja produkcija koju ima u esportu. Blastov je mene oduševio, ali je bio ono kao wow, ono znaš, on totalno te napada one grafike da. I super su. Ali ovaj flashpoint mi je dobar sa strane jednostavnosti i grafičkih rješenja. Tako da i jedni i drugi su ono, po meni, ono, probili granice što se toga ja tiče. Ja ne znam, ja na primjer, ja sam se dok sam radio EFRAG-u dosta fokusirao i na produkciju i šta mogu da pomognem i da dam neke svoje ideje. Jer mi je nekako bilo, znaš, kao da bude bolji broadcast, ko zna, možda će da bude bolji za nas, možda će više ljudi da gleda. I imao sam dosta utjecaja na to i kad se radio custom, na primjer, ne znam da ste ispratili SG Mykonos koji je radio EFRAG 2017. Ja sam sa dizajnerom pravio ceo taj hud, naravno, što se dizajnerske strane tiče, nemam pojma za programiranje i kako je to ispalo na kraju i koje su laži nama priče. Na primjer, eto, ja sam dobio tu posao, eto, story time quick, dobio sam posao
da budem, jel te, da pomažem dizajneru da napravimo hood i da budem za medija dan na Mykonosu, da organizujem timove ko će kada se slika, ko će kako da se snima i da budem video direktor na Mykonosu. Jer ono, u tom trenutku nisam znao ništa o kamerama, ali s obzirom da sam, da je to bilo kao jedni deo gde mogu da uzmem dobre pare i da se fokusiram full, izdvojio sam 2 mjeseca pre Mykonosa i stvarno sam ono grindovo što se toga tiče. I imali smo situaciju, eto, mi pravimo hood, ja sam tada živao sa tim dizajnerom, zajedno smo bili smo cimeri i onda je bilo još lakše, odem kod njega u sobu, kaj, kako ćemo, šta ćemo, ovo ćemo tu, ovo ćemo ovde. Uzimali smo ideje od ostalih koji su pravili custom hood, pa ubacimo nešto naše dodatno. I mi to sve sastavimo i sad šaljamo dalje tim ljudima koji treba da urade tu tehnikaliju, da sve to bude kako treba u programu. I mi šaljemo i kao, jel ovo gotovo, ovo je rešeno, to je za 15 dana, kao bit će 15 dana pre Mykonosa da se testira, da radi sve kako treba. Mi došli na Mykonos, oni dalje nisu završili. Mi na Mykonosu testiramo prvi dan da li hood radi, a mi potrošili na hood 15 dana, ono intenzivno, 5-6 sati dnevno, ja i dizajner, da to izgleda stvarno, kad bi poslao ovako na papiru kako je to izgledalo i u Photoshopu, to je stvarno bio prelep hood, onako imalo je to neka kao voda da je podsjećana, jel te, na Mykonos, more i to. U hoodu sve na taj neki fazon je bilo i na kraju ti dođu ljudi koji su imali mjesec i po dana da završe to i sve ti ih pitaš kad će bude ovo gotovo. Ne, to je gotovo, radi se na nešto drugo. Dođeš to, ne, i to je gotovo, sad će to da se testira. Dođeš na Mykonos kao, sad ćemo da testiramo da imamo da li sve radi kako treba. I, mislim, meni je bilo krivo jer ono, vreme koje sam uložio relativno pada u vodu i taj hood na kraju nije radio kako treba. Radili su ti sa strane delovi kako treba i to je to. Kad defa bombu, uglavnom je bilo sekund kasnije, izbaci onaj pop-up da se defa bomba. Milion problema. Ali ako je nešto dobro iz svih tih situacija, to što upoznaš ljude mnogo sa strane, na primjer upoznao sam Red Eye-a koji je do tad bio stvarno velika glava e-sporta, dok ga evo sad nisu najurili, jel te, zbog napada i šta je sve bilo. I priča s tim ljudima gde onako više dobiješ input u taj stvarni svet gde se to radi na mnogo većem nivou. Torina sam upoznao isto, ko je to bio, Risk je bio, ovi komentatori, njih sam znao od ranije još iz E-Fraga, pa je s njima bilo, upoznaš igrače. Naprimjer, ja sam s Tapsenom iz Biga veoma dobar van ovako, jer smo igrali Dotu ranije 2014-15. I kad smo se mi videli na Mykonosu, znaš, ja sam totalno neki lik koji nema dodira sa tim profesionalnim e-sportom, ali da te profesionalni igrač prepozna tamo i da ti pričaš s njim, je mnogo veliki vetar u leđa za tebe, ovako daš da te odeš do nekog drugog igrača da popričaš. Ja sam, na primjer, svoj posao od 1. do 4. septembra imao da snimim sa igračima, od 4. septembra do 10. ja nisam imao ništa da radim. Možda tu neki intervju posle meča da kažem ovim kamermanima da ode da snime i to je to. Ja sam bukvalno bio free. I onda moje iznenađenje prvo, znaš, kao dođem do Tapsena, kao, ja sam taj, gledali smo Dotu, i on kao, o, gde si, znaš, krenuo da priča sa mnom, kao da se znamo 10 godina, ono, i onda došao Gob B, pa pričaš s njima, znaš, nekako, opet taj put, iako, na primjer, su oni radili shit stvari što se tiče produkcije i to, izvukao sam nešto pozitivno iz toga, slikao sam se sa Neom koji mi je ono legenda iz 1.6, sa Fallenom imam sliku, imam sa celim Mibrom tad koji su bili, onda skapiraš neki, na primjer, ja sam tad znao da će Mibar da kikuje Phelpsa, jer smo imali situaciju da mi blejemo u toj vili gde su oni igrali i 4 igrača iz Mibra stoje na jednoj strani i kao dobacuju se loptom i Phelps koji je na totalno drugoj strani, vile i sedi sam. I tačno se videlo da tu nešto, znaš, to će već da bude neki kick iz tima 100%. I onda Twist tad, on s njim se znam isto takođe od TVC-a 2016. I on, sedneš s njim, pričaš i on kao, I remember you worked for E-Frag, znaš, kao,
ili dalje imaju problema s plaćanjem, pa priča tu s tobom. Znaju dosta igrača šta se dešava i kako se dešava, ali svi odlučuju zbog sebe da naprave neki haos, da ćute. Jer relativno oni su ostali dužni 50.000, koliko već, Turcima, 25.000 Argentincima, za TVC i to, i to, to su ozbiljne pare, mislim. Aj meni što su bili dužni 3-4.000 eura, ali njima što su dužni 50.000, to je već mnogo ozbiljnija cifra za tako nešto. Ali, pa dobro da više ne radiš nikad u e-sportu, gotovo. Pa da. Ja se nadam da više neće da radim u e-sportu. Jer mislim da ne samo ja, i da koje god pitate Svojića, Leška i ostale ljude koji su radili sa mnom, da je to stvarno bilo povuci potegni. Ja sam, na primjer, ranije imao priliku da pređem u Fortunu i dan danas se kajem zbog toga. Zvali su me još kad su krenuli sa prvim IBL-om da ja dođem da radim za njih kao caster. I ja sam teo da pređem i imali smo dogovor da odemo i Svojić i ja na taj kao sastanak. I meni Marko, verovatno zato što je znao da ću da pređem u tom trenutku, da 1.000 i nešto eura u fazonu kao, evo ti ovaj dug što imamo prema tebi, uskoro će ostalo, znaš. I ja, znaš, u tom trenutku kad dobiješ te neke pare, sam bio u fazonu, ajde. Iako sam i dan danas se kajem, iskreno, što sam rekao, okej. I ja kao ostanem da radim s njima, a ono, od tad je sve ovako išlo. Znači, primio sam te, bilo je ovako, i onda primiš pare, dođe do ovde, i onda je samo, vop, znaš koji padne dole. Jer kad smo radili Mykonos, ljudi iz Mykonosa PV Pro nisu bili zadovoljni opšte produkcijom i kako se to sve odigralo s njihove strane. I valjda su im udarili neki penalti, nešto je bilo, neke kazne. Da na kraju Muhamed, koji je bio, jel te, CEO F-Raga, odluči da proda svoje deonice i da izađe iz firme. Jer je on verovatno video kao sinking ship, nema šta ja da budem ovde. Ja iskreno mislim da mnogo ljudi Muhamedu drži za zlo to što je uradio neke stvari. Što si ja, na primjer, ne slažem što su, na primjer, Pecu izbacili iz te priče. Ja mislim da je Peca bio i dalje u F-Ragu, da ništa od ovoga što se tiče F-Raga se ne bi desilo, da bi F-Rag i dan danas bio jedna od jačih firma ovde na našoj sceni. I to mi je jedno krivo bilo, znam njegovu priču i stvarno je skami što su odradili to. Ali Muhamed kao čovek ovako, da pričaš s njim, je stvarno bio ozbiljan, da se razgovara s njim, da ti pomogne u pravcu gde misli da treba. Ovi naši ljudi su ljudi koji su krali pare i koji su pokušali da nešto slajduje ispod, da bude u fazonu kao ništa se ne dešava. Jer sam ja imao situaciju da, na primjer, meni običana plata stigne 100 evra manje, ja kažem Muhamedu, zašto mi je stigla plata 100 evra manje, on kao, kako ti stigla plata 100 evra manje, ja sam uplatio koliko je trebalo. Dok ja, na primjer, ne saznam da su oni u stvari uzeli kao tih para i kao, znaš, ja ih pitam kao, ljudi, treba da primim toliko i toliko para, dali ste mi 100 evra manje, 100 evra, pa to ti je za stan. Rekao, pa rekli ste mi da mi je plaćen stan i računi kad sam došao ovde. Pa da, ali Marko je odlučio ovako. I ja ode mi kažem Muhamedu i Muhamed ode i priča s Markom i meni Marko krene da preti. Ti ako nećeš da radiš ovde, idi radi na trafici, majmune jedan, kao, ne trebaš mi ovde, džabu, ja uzmem, prevedem sve i pošaljem Muhamedu. I Muhamed dođe u BG na sastanak, vrate mi tih 100 eura, dodaju mi na sledeću platu kao preko. To je još dok nije bilo TVC-a. Od TVC-a je sve krenulo na dole, ali... Velike pare, velika je krađa onda, da. Pa, znaš kako, mislim da sve ovako kad se uzme u obzir da je to, prvo vidiš čoveka tad, ja sam još tad distancirao, na primer, od nekih ljudi gde sam video da stvarno ne treba da ideš i da pričaš s njima o svojim problemima i problemima s firmom. Jer vidiš neke ljude koji, ono da kažemo, su, ne znam da sad smem da se izrazim sad na podcastu, ali dupelisci, ja kapiram da nije to nešto mnogo... Okej. Gde si u fazonu, znaš, kao, s ovim ljudima ne treba pričaš, jer će isto trenutka da odu i da te odrukaju kod ovog, šta god ti ima da kažeš. I onda sam se distancirao od par ljudi iz F-Raga, sa Svojićem sam sve pričao, sa Leškom sam sve pričao. Naprimjer, meni krivo što je Svojić i ja nemamo više taj odnos koji smo imali ranije, iako smo u
konkurentskoj firmi, da kažem, ali ja sam njega stvarno poštovao zbog svega što je uradio zbog mene, ali ja to igram slučaja, smo se distancirali iz nekog razloga. Mislim da od svih ljudi koji su bili tu i koji su hteli da popričaju iskreno s tobom i da ti kažu kako stoje stvari, Svojić je bio jedan od najrealnijih u toj priči. Znači, uvek će da ti kaže ono što misli i kako. Naprimjer, on je potegao priču da idemo u Fortunu, ja sam se razmišljao da li je to dobra priča, da li ne, jer u tom trenutku meni je Efraj plaćao, znači je davao 200 eura za stan da ja plaćam sa tim dizajnerom, ukupno 400, što je meni bilo super, znaš, iako su mi davali minimalac, a nije trebalo da mi daju minimalac pored toga, sam bio u fazonu, ok, barem mi plaćaju stan. To mi je bila najveća frka, jer sam sam u BG-u, nemam gde da idem, ako mi, znaš, ako... Ja mogu da odem sad tad u Fortuni da budem u fazonu te pare, ok, ali ako se ja izračunam sve kako treba, onda ne ostane mi ni ono što mi je dao Efrag. Sa Svojićem se ta priča i on je bio u fazonu kao idi, bolje odi, bit će bolja priča ovamo, pokušat ćemo nešto da sredimo, ja sve, ne. I na kraju kad mi je ovaj dao pare sam bio u fazonu, nekad, ipak ću da ostanem, ali da sam znao da će da bude gore i gore, nikad stvarno ne bi ostalo. Eto te neke priče koje, na primjer, ljudi ne vide kad te pogledaju kao kaster, nego vide kao, a ovaj kastor je i boli ga dupe, zarađuje pare i naš živi život, a ja stvarno kad bi ispričao za ovih 4,5 godina šta mi se sve izdešavalo, mogu lagano knjigu sa 400 i nešto strana da napišem i ljudi dalje mi ne bi verovali šta si sve prošao i šta sve u stvari možda i dalje mogu da prođem, nikad se ne zna kako i kad ćeš da naletiš na nešto novo. Memoari jednog komentatora. Da. Najjače ime. Dani copyright. Da. Patentiraju nešto je premoguće. Vundere, jel imamo mi sad vremena za pitanja? Ajde, ja pogledaj tvoje ću još jedno pitanje da postavim, a sad ću pomenuti publici da ako ima još neka pitanja za goste da pišu, pa ćemo neka izabrati. Ja bih volio od vas saznati još gdje se vi vidite u budućnosti. Da li želite da ostanete kasteri ili da probate nešto drugo, evo kao što je Rema radio dole u Grčkoj, ako se ne varam, i da li... U produkciji, da. Da, ili da li možda nešto radite u produkciji, da li želite da se vratite i da radite samo YouTube ili streaming, ili da li možda želite da idete vani, pa na engleskom da radite casting, da li ste razmišljali možda o tome? Pa mislim da ako se ne radi na engleskom casting, u tom smislu mislim da ako ne radiš u jednoj solidno velikoj firmi, da ne možeš samo da budeš komentator. Pogotovo ne možeš da budeš samo komentator za jednu igru. Mislim da je to nemoguće. Nemoguće od toga živeti. Jer kako god da se sroči, recimo kad pogledamo koliko često mi radimo Counter na Fortuni, koliko često radimo čak i LOL na Fortuni, ne radimo baš toliko da bi naši komentatori koji se samo bave LOLom mogli isključivo i samo od toga da kao funkcionišu najnormalnije. I to nije do Fortune, to je prosto do takvog rasporeda, da je nemoguće da se neko bavi samo jednim poslom i da taj posao radi jednom u 2 meseca ili jednom mesečno po nekoliko puta kako god. Tako da da, iskreno, što se tiče moje budućnosti lično, sigurno da planiram, i to sam već krenuo da radim, da planiram da... Donekle se raširim na više e-sportova, to sam lično pričao pre, ja mislim i godinu dana sam pričao sa Sajnom, kada je on meni rekao, on se od tada malo više posvetio YouTube-u, ali mi je rekao jednu jako pametnu stvar, kaže, ja ne želim da budem LOL caster, ja želim da budem e-sports komentator. I to je meni ostalo u glavi, jer zaista ima smisla. U tome što, ok, ja mogu kastovati Counter, ja mogu da uživam najviše u kastovanju Countera, ali ako je u pitanju neka druga igra, i ako imam šansu kastujem tu drugu igru, ja ću da uskučim u tu drugu igru, pa okej, proverit ću ako ide, odlično, ako ne ide, okej, vidit ću sa nečim drugim, bilo to PES, bilo to PUBG, bilo to bilo koji drugi projekat koji Fortuna bude radila u budućnosti ili potencijalno neka druga firma. Pored toga, naravno, YouTube je relativno bitan i mislim da u tim situacijama gde ne radimo ništa, je YouTube izuzetno važan i može da donese ne samo zaradu, već i nešto, prosto radimo sa svojim životom dok ne dođe taj trenutak da komentarišemo, i eto,
Također ja imam i tu taj GG i Q200, to su emisije koje na Fortuni izlaze subotom i nedeljom, koje ja zaista uživam u tome da radim te dve emisije. GG je zabavna emisija, vesti, trudimo se da bude interesantno. Pored toga, IQ200 je nekako moja emisija i ja sam mnogo srećan zbog toga što imam eto taj jedan projekat koji je isključivo moj i koji kao ja sam to napravio. Ali da se vratim na temu, jako je bitno raširiti se u poslu. Bilo to da se bavite YouTube, eto vidim samo sada i Rema, on će verovatno i malo više priča o tome, on streamuje na ovom trovu svaki dan i zaista je lepo videti i njegove streamove i njegove YouTube klipove, da neko ko želi da se bavi kanterom na način na koji se on bavi, zaista on to pokazuje. Ne samo što će on da kastuje i što će to zvučiti dobro, on kada završi sa time, on će da uzme i da streamuje na tom trovu taj kanter ili bilo šta mu se igra. I nekako je mnogo interesantnije, ja mislim, i za publiku, kada je YouTube, kada je kreiranje kontenta u pitanju, da publika može da pristupi komentatorima na neki način. I ako ja sada uključim stream, publika može mene nešto pita, mogu da vide da, ok, ja ću zvučati na jedan način kada komentarišem, potpuno da ću drugačije biti kada kastujem, da oni mogu da komuniciraju sa mnom, da vide da ono nisam neki prepotentni lik koji kao se pravi kao da sve zna. Tako da, mislim da ne samo da je nešto što kao treba uzeti u obzir, već je nešto što je neophodno, makar u ovom trenutku. Doći ćemo, ja verujem da ćemo doći do jednog momenta u budućnosti gde ćemo mi moći samo da budemo Counter-Strike komentatori i samo isključivo time da se posvetimo potencijalno, da se bavimo nekim novinarskim radom usput što se tiče kantera, ali mislim da je to neka budućnost i da za sada ipak treba raširiti svoje neke interese, bilo zato što je možda zanimljivije ili logično zato što donosi nove. Moj plan je da budem esport konsultant u Vladi Srbije. Da. Šalim se. Mislim da ti konsultanti je neko stalno mi izlaze negde, sve su neki konsultanti u pitanju, pa rekao da bacim foru, ali ne znam, ja iskreno nikad nisam razmišljao nešto previše u napred. Nekako mi je, ne znam, voleo bih iskreno da to bude samo kanter. Nekako mislim da će ljudi više da te pamte za neku igricu nego iole da si ti all around likoga vide svuda. Nego, znaš, ali ono, kao što je Ljuba rekao, veoma je teško trenutno kod nas raditi jednu igricu i živeti od toga. Zato ja kažem, zato se ja sprdam kao držim Fortuna i to što nema dovoljno turnira da se radi za kanter, ali kao što rekao, mnogo je teško i s njihove strane isto dobiti prava za to i što više napreduje internacionalno, kapiram da su i veće cene kupiti prava, oni ne uzimaju u obzir to što si ti iz Srbije i šta ti njima nudiš, pretpostavljam. Tako da ne znam, voleo bih iskreno, ja iskreno kad razmišljam, mislim da bi se možda i pomerio kastovanje i radio taj neki više, da kažemo, kancelarijski posao što se tiče e-sporta. Mislim da mogu mnogo više da pružim, na primjer neka organizacija da se pojavi, da mogu mnogo više da pružim ovako informativno šta sam sve prošao, šta sam sve video, kako se stvari rade, na koji način su neki uspeli, jer ono, imam stvarno toliko informacija i sa strane od ovih stranih komentatora, od Spanđa, Mašina, Skroni, onaj Hari, sve oni što rade kad igram s njima. I znaš, opet ljudi tu pričaju, diskutuje se, malo se gosipova, ono, i čuješ dosta stvari koje možda, znaš, možda iskoristiš za budućnost dalje i da ne radiš te stvari, da kažeš nekome da ne radi te stvari čisto da bi eto napredovali u svom poslu i uradili nešto bolje. Ja se iskreno nadam da će i kod nas ovde u regiji inače da se pojavi to da imamo odobrenu od strane grada, od strane države e-sport turnire ili e-sport nešto, da se oni zauzmu za to, jer je ako pogledaju relativno, pošto sad svi gledaju internacionalno, ovaj hoće da uđe u Evropu, ovaj hoće vamo, ako gledaš ti internacionalno, brojeve koje ti možeš kao država, na primjer, moje neko razmišljanje da ti napraviš
dogovor sa ESL-om, sa ne znam kim, da naprave turnir u Beogradu. Imaju Stark Arenu koja može da primi 20.000 ljudi. Imaš brdo, znači mogu da dođe ko hoće u Srbiju, može da dođe bez vize, bez šta već. Plus je, što se tiče internacionalnih ljudi, ultra besplatno za njihove standarde. Ti relativno možeš prvo grad da podigneš jer će da bude dosta turista. Ako ćemo realno, dosta, više turista će da bude da obilazi grad ostalo. Drugo, opet će da se, znaš, kroz priču turnira gde će da gleda sigurno pola miliona ljudi, ti izbaciš Beograd, izbaciš tokom pauza neki deo Beograda snimljen. Sve mislim da to može da se monetizuje na neki dobar način da odgovara i državi, da odgovara i ljudima koji prave turnir, jer relativno u našoj regiji ovde XU ti možeš veoma jeftino da prođeš, a da dobiješ isto ono što dobiješ u Berlinu, što dobiješ u Španiji, samo što će ljudima koji bukuju te karte, jel te, da gledaju taj turnir, biti mnogo lakše, nađeš smeštaj za šta im treba 30 eura za 3 dana, gde mogu za 30 eura da spavaju u Nemačkoj ili nešto kad se organizuje neki turnir. Ja bih iskreno voleo, zato što koliko god, na primjer, Efrag, ja mrzim iz razloga što su uradili stvari, oni su pravili turnire i naša scena, ja mislim da je bila mnogo jača i veća nego što je sad. Oni su pravili turnire, nisu možda isplaćivali pare za te turnire, ali ljudi su se opet interesovali u fazonu koji ima turnir, naprave ekipe. Imali smo sigurno 7-8 ekipa naših koji si mogao da očekuješ na svakom turniru. Sad, ne, možda 3 ekipe možda nabraviš na... ono, tipa Level Up, Shock Bomba, Gamers i još neka ekipa ako se pojavi tu nova onako s nekim igračima i kao, aha, imamo 3 ekipe na našoj sceni gde ako uđeš na Face it imaš oko 1000 i nešto igrača u level 10. Gde su ti igrači po timovima? Nema ih nigde. Gde su ostali igrači? Gde niko neće da pravi ekipe, nema turnira da se igra. Imaš ti kvalifikacije, ali svi uđu u kvalifikacijama kao, here we go again. I onda sedne i kao, odigra turnira, ispao sam i nisam dobio ništa od toga, nemaš nikakav exposure, niko ne streamuje kvalifikacije, neko isprati, ima ljudi koji vole da prate naše ljude na nekim svojim kanalima, pa kao isprate njihov put, što je po meni dobro i za tog, i za određenu osobu i naravno za igrače koji dobiju neki exposure, ali s druge strane, što više turnira kod nas, makar bili i po 500 eura 1000, znači više igrača koji će igrati to i više ljudi koji će se pojaviti. Na primjer, VIP Adria Liga kad se pojavila, to je bila kao boom, znaš, kao hotel sa 4 zvezdice, sve sređeni igrači. Ja se sećam, ja sam tada radio kao komentator tu prvu godinu, igrači dolaze i oni ne mogu da veruju šta im stavljaš, a to je u stvari minimalno što dobiju internacionalni igrači, profesionalni timovi, ali izašao je neko iz comfort zone, napravio je nešto, imaš to i to, evo ti, izvoli, radi sa tim, oni su u fazonu kao, hvala, super, neverovatno što sam dobio, igram LAN, imam plaćeno sve, imam ručak, imam restoran, imam hranu u hotelu, samo treba da odem da igram kanter, jer igračima bilo i više, jesu to velike pare uložene od strane A1 ili tadašnjeg hrvatskog VIP-a, ali opet su u tom trenutku bili podigli scenu na neki veći nivo. Tad je Efrag kao pravio one svoje turnire, Winner of the Future Park, Adria Masters i to. Opet si imao nešto da igraš. Sad ne postoji turnir, osim eto što se vi istimo i napravite nešto da ti igraš neki... Došao je Relog bio, napravili su jedan turnir kad su otvorili firmu, ništa turnira za srpsku scenu ili XU scenu, kako god. Posle toga, niko neće da napravi, da znaju da ništa ne dobijaju iz toga. To je, ja mislim, najveći problem. I kapiram, sa biznis strane kapiram, ali s druge strane nećemo videti novi igrača kao što su, na primjer, Collins i ovi koji su se pojavili tad u EFRAG-u 2017-16. Kao psihoaktiv, Collins, Andrix, Mafi, oni su bili kao klinci koji su nama bili kao zanimljivi, pojavili su novi igrači koji... Ovako si imao Kingora, imao si ljude, Deki i ostali koji su tu igrali, ali pojavili su ovako klinci koji su kroz onu, vidiš, napravio si turnir, izlazili su neki klinci koji, evo sad, Collins je najbolji igrač u Srbiji na Facebooku, ajde, evo, ne mora da znači ništa, ali on po meni stvarno vrhunski igrač. I
pojave se tako neki ljudi koji vidio si ih tad, gledaš im napredak tokom svih ovih godina i vidiš da, je, da možda nije bilo tih turnira, nikad se ne bi pojavili. Ali to, to mi je jedno krivo što imamo dosta dobrih ljudi, game instruktori, imamo i Zuo, svi oni su stvarno dobri igrači ovako i kad ih gledaš, gledao si ih na streamovima, vidio si ih, ok, ali kad ih gledaš timski, vidiš da u stvari momci stvarno rade na sebi, hoće da napreduju, ali problem je što nemaju exposure nigde. On može da streamuje svoje kvalifikacije, ali ti streaming kvalifikacija svojih, neki turniri ne dovoljavaju to. Sad ti da ulaziš u problem i da li ovo, da li ono da radiš. Stvarno, ja bih iskreno najviše volio, ne moram ni ja da kastujem, samo da gledam turnire gde naši ljudi igraju i da se pojavi neko novi, čisto da ima šansu da uradi nešto. Ja kad sam krenuo da igram 2014. tad je KGB još pravio turnira onim dole u igraonici. To je nevjerovatno osjećaj koji svaki igrač Countera treba da prođe, LAN. Da dođe, da krene da vrišti na protivnika, da izgubi glas posle prve mape. Ja sećam se, mi smo dobili i Nation tad, kao Espirit 16-13, 16-14, tad to je bilo haos u tom trenutku, da sam ja toliko vrištao, da ja kad se završila mapa nisam mogao da pričam. Ja ne mogu da, bukvalno, tako pričam sa ljudima. Druga mapa ne mogu da prijavljujem, ne čuju mi ljudi na TeamSpeaku. Misli da te neke čari, ajde sad je situacija ova pandemija i ostalo, ali opet te neke stvari, samo da se pojavi neko da dođe da napravi turnir, ima platformu, ima igrače koji hoće da se prijave za turnire i da igraju, mislim da scena kao scena može mnogo bolje da nabude. Da, ali što se tiče naše scene, zaista to je nešto što naš, treba obratiti pažnju na činjenicu da je drugačija situacija danas nego što je bila pre dve godine. Kada je, rekao bih, scena krenula onako da pravi nosedive. Gde, ok, da, ti dalje imaš Adria ligu, koja je kvalitetna, vi pravite te turnire, također sam vidio da se prave neki amaterski turniri pored toga, ali ono što je Rema pričao je taj exposure, koliko to može da bude bitno. Ono što ti nisi imao pre dve godine, nisi imao kreatore sadržaja koji su postojali, odnosno koji postoje danas. Vi ste imali prilike da intervju, odnosno da imate podcast sa Norketonom i Danijem, tu sam ja takođe, tu je game instruktor koji i igra i ja sam video da njegove mečeve, njegove fixedove mečeve prati zaista drastično više ljudi kod vas nego mečeve kada igraju neki drugi timovi. I to je ono što pravi razliku. Ako uzmemo u obzir recimo NA scenu u Kanterašku, koja, ok, logično ne može da se poredi ta razmera sa našom i sa njihovom, ali ima dosta paralela koje mogu da se izvuku iz toga što i oni imaju veliki problem i od uvek su imali veliki problem da nađu organizacije njihovi igrači, iako su imali neke solidne igrače, ali razlika između naše i njihove scene je činjenica da su njih zapravo ljudi gledali i pored toga. Ti ako pogledaš američku scenu, ti si 2014. imao turnire koje su gledali hiljade ljudi, iako su tu tad igrali igrači koji na nekom svetskom nivou nisu bili apsolutno poznati, ali razlog što su ljudi gledali te igrače je to što su ih poznavali od ranije, što su ih poznavali bilo sa njihovih streamera, ako su neki od njih bili streameri kao Shroud recimo, ili... It's a Go Lounge. Da, It's a Go Lounge je imao mali uticaj u tom. Ali ti si imao ljude koji, ok, znali su ljudi ko je Tarik i pre nego što je on došao u Cloud9. Znali su ljudi koji je Stewie pre nego što je on došao u Cloud9 i gomila drugih američkih igrača, ljudi su apsolutno znali ko su oni i dok su igrali za neke pag ekipe, gde recimo u Evropi ili recimo kod nas, niko apsolutno ne zna za igrače koji igraju u nekim pag ekipama, osim ako oni nemaju neki svoj YouTube kanal koji kao ima određenu gledanost. I to je ono što trenutno, ako uzemo sve stvari u obzir, to je ono što trenutno može da napravi razliku. Činjenica da ti imaš sada YouTube kanale koji gledaju desetine hiljada ljudi. I samim tim to može da donese taj potreban exposure. Logično, imaš gomilu problema koji su nastali od 2018. recimo do danas. Manjak organizacija i to malo što smo imali je nestalo. Manjak nekih top tier poznatih igrača koje, kao možemo kažemo, on će sigurno da napravi neki uspeh u budućnosti, ali takođe imaš i neke stvari koje mogu da donesu veću gledanost. Definitivno. Sad ćemo nagovoriti baku prasta da napravi cijeli. Tu je put.
Sponzor brzinski. Jeste. Ajde sad... Mare ćemo dobijemo sponzor ako ništa drugo. Da. Imamo par pitanja ovdje koje smo vidjeli iz publike. Šalim se za baku, naravno. Ne mislim da je to put. Jedno pitanje iz publike je najbolja mlada nada CSGO-a. Sad spomenuli ste tu neke i starije igrače, kao što su Kingor i ostala ekipa, a i ove neke mlade. Da li ste zapazili baš nekog ko vam je ono, ovaj lik će biti sljedeći Niko, kako se to govori kod nas? Collins. Mislim, sad ne znam koliko je on mlad, ali mislim da od svih igrača koje sam vidio, mislim da Collins ima najsvetliju budućnost da napreduje dalje i da igra u profesionalnoj ekipi, a za šta znam koji ostali bi mogao... Sad mi ne pada na pamet niko koji, da kažem, ima ispod 20-18. Ako imate nekog igrača na umu, slobodno kažete, pa ću ja da vam kažem šta mislim o njemu iskreno. Ja nemam dlake na jeziku, tako da... mi smo gledali, kod nas u ligi je dosta igralo neki klinaca koji su ono, znaš, 17, bi bile čak neki 16. Ali, na primjer, meni su ostali... Sven, ja mislim, ima 17-18 godina, mama koji jako dobro igra, jako dobro igra VPL-om. Ovaj, i Jomu mi je, na primjer, ostao isto ovaj, kao ono, isto od neke mlade ekipe, ono, 17, ispod 18 godina, ajmo reći, da tako kažem. Zato što malo mi je teško reći, da, ja mislim da i dalje sa 21 godinom, da je to i dalje mlad igrač. To je moje lično mišljenje. Ali problem kako na njega gleda komplet scena, znaš. Ti ako za jednog, ono, ako vam u Lolu Perk hoće da se penzioniše sa 22, ono, čemu mi pričamo, da ja pričam da je ovaj mlad igrač, to onda nema smisla. Em što oni kao sad, tamo im je Bimas mlad, koji ima 16-17, znači, opet, ono, nemamo takvog nekog da je sad uspio kao Bimas, ali ja, na primjer, njih dvojicu možda stavio na neki viši rang u odnosu na ove ostale, kad je u pitanju ta baš mlađarija, jel? Da. Pa da, mislim da je teško je kod nas izvojiti nekog jako mladog igrača. Mislim, ja moram složiti za Collinsa, ja koji toliko nisam pratio domaću scenu. I ja pre nego što sam krenuo da se... Šta kažeš, izvini? Ne znam samo koliko on ima godina. Kojom godišnji nisam siguran. Pa zbog... Ja mislim da je 98, sad ću da pravim. Pa mislim, to je relativno mladi igrač kad uzmeš u obzir ako je 98. I ja sam čuo za njega još pre 3 godine. Da. Ja koji zaista ne mogu da kažem, ne mogu da se pohvalim da sam pratio domaće lige toliko koliko recimo neke strane, znao sam ko je Collins, znao sam da je on kao solidan igrač na domaćoj sceni. Ovaj, jedini problem kod nas jeste činjenica, mi nemamo nekog Bimasa, mi nemamo nekog mladog igrača koji ide okolo i nabada, a i dalje je tinejdžer. Jer kad pogledaš ti koliko traje karijera profesionalnog e-sportiste, to je vrlo, vrlo kratko. Jest, nažalost. Igrači koji imaju već 28 godina se smatraju vrlo maturim igračima. 26 čak se smatraju relativno maturim igračima. Većina njih se penzioniše pre nego što napune 30, a oni koji napune 30, zaista to se već zna da neće to još dugo trajati. Mislim, pogledamo Getrighter, čovjek je bio 4 godine za redom top 2 igrač sveta. Da, a zadnje godine ga šalju u penziju. Da, zato što prosto on je, nevjerovatno je koliko mu je brzo pala forma, uzimo i činjenicu da on ima tu bolest koju ima, da mu je teško ponekada trenira i sve to, uzimo činjenicu, ali ja mislim da je najbitniji razlog u svemu tome je činjenica da ljudi imaju obaveze. Da ćeš ti uvijek imati nekog klinca iz Estonije koji ima 16-18 godina, koji ima vremena da 12 sati pracuje i još 5 sati nabada FPL, a ti, ako imaš recimo 28 godina, imaš roditelje kojima moraš da pomažeš, imaš verovatno neke druge obaveze koje takođe imaš pored kantera, i dodatno postoji šansa da imaš ženu, da imaš dete u kojima takođe treba da vodiš računa, da li ti možeš da izvojiš 12 sati da grinduješ kanter? Ja bih iskreno rekao da najveći problem kod naše regije je što ti dosta para treba prvo da uložiš u opremu za kanter. Jer relativno, ako hoćeš da se takmičiš na profesionalnom nivou, treba ti sve standardno što koriste profesionalci, jer opet ti daje tu neku, da kažemo, nivelu, barem što se tiče toga, da ti imaš 240 Hz monitor koji je 500 eura, to nije malo. Komp koji ti sigurno 900.000 eura da imaš preko 300. 240 FPS-a, 300 FPS-a, 350, u tom to je još, znači 1500 eura samo na kućište i monitor.
onda tastatura, podloga, miš, slušalice, izađete oko 2000 eura gde ljudi nemaju para da daju toliko. Ok, da dođe neki lik iz Danske koji ima njihov standard tamo 9-10 hiljada evra mesečno i da kaže, e, mama, treba mi 2000 eura za komp, ok, evo ti, i on će to da ima, ali dođe ti u Srbiji. Jer je ista cijena kompa. Pa da, ista cena. Čak i u Americi jeftinije nego što je kod nas. Što je kod nas. Prosto neverovatno. To je iskreno nevjerojatno, ali s druge strane lako je njemu da dođe i kaže evo ti kompa, ali ti dođi kaže svom roditelju koji možda radi u pekari i muče se da sa minimalcem ili 35-40 hiljada mesečno i ti mu kažeš ja treba mi 2000 euro za kompa, hoću da budem profesionalni kantastak igrač. Dobit ćeš šamar. Pa dobit ćeš šamar, zato što ja se sjećam kad sam ja igrao kantar, kad sam ja pokušao nešto, meni je majka, znači, zvoncala iza glave svaki put. Te igreci će da tu propaste, te igreci će ovo, te igreci će ono. Onda kad sam se zaposlio, kad sam krenuo da zarađujem pare od toga, onda su igrice, znaš, kao donele nešto, je super. Ali svi gledaju tako, ja ne krivim svoju majku, ja potpuno razumem, jer ko zna, ja sam možda na sreću upao i uradio to što sam uradio, jer eto, da nisam napisao Svojiću i da me Svojić nije preporučio, Bog ti zna gde bi bio sad. Možda ne bi bio komentator, možda bi radio u kafiću, nikad se ne zna. Ali ja u tom delu potpuno razumem, ali zato i kažem da, na primjer, mnogo je lakše dancima, mladim i sve. Ja znam jednog danca koji ima 12 godina i koji ima 3000 i nešto jela na Faceitu. Bukvalno kad pričam s njim, imam osjećaj kao da pričam sa svojim mlađim bratom. Lik ima 12 godina i igra kantar na nivou, ono, stvarno je neverovatno s 12 godina da ti budeš na toliko visokom nivou, ali ima predispozicija za to, ima dobar komp, ima dobar monitor, imaš, danska scena je veoma jaka zbog Astralisa i ostalih timova, sve više i više se ljudi, da kažemo, lože da postanu profesionalni igrači. Kod nas je to bio slučaj kada je Valiance bio tu crazy i to. Sad, tu su Nexa, Hunter i Niko u G2, s druge strane, imaš neki igrače, nema ni jedna ekipa naša na koju mogu mlađi igrači da se ugledaju, da kažemo naša ekipa. Ovo je, opet igraš sa Kenny S-om, normalno ja. da će ljudi dodatno da gledaju i da vide to kao potencijalni uspeh, ali znam da dosta ljudi više se fokusira na neke naše igrače, jer znamo koliko je skočila, na primjer, gledanost Crazy-a kad su uspjeli da se kvalifikuju za minor, pa idu ka majoru, jer jednostavno ljudi su videli našu ekipu i bodre našu ekipu da napreduje dalje i to je ono što je poguralo možda neke ljude da krenu s kanterom, da krene da se igra aktivnije i to. Ali kao što sam rekao, veliki problem kod nas je što je, eto, nama barem, eto, u Srbiji koliko minimalac 30 i nešto hiljada, a tebi treba 2000 eura za kompjuter. To je velika razlika. Godinu dana da radiš ti ali 8-9 meseci da radiš i cijela plata da ti ide samo na kompjuter da bi ti mogao da izvučiš to. To je stvarno ozbiljna cifra sa tim nekim parama koje treba da daš, a ljudi koji imaju predispozicije za to, ja na primjer, svi kad pričaju za Nikolu, Nikola imao predispozicije da postane dobar igrač. Njemu su roditelji pomagali u putu za tome da postane profesionalni igrač. Išli su sa njim, vodili su ga na turnir. Znam da su ljudi pričali da je sedeo na 3-4 stolice na LAN turniru kad je bio mali i da su roditelji bili iza njega sve vreme dok je on igrao turnir. To je velika podrška, to je ogroman vetar u leđa za nekog da se bavi nečime i da postane profesionalni igrač, što je uspeo i što je, eto, najbolji igrač, jedan od najboljih igrača na svetu, ali moraš da imaš neki vid podrške da bi uspeo u tom. Jednostavno, ako te i roditelji ili kogod drži i ne dozvoljavate da napreduješ dalje, verovatnoća da uspeš je veoma mala. I ako uspeš je super, ali verovatnoća da uspeš je stvarno minimalna kada ti imaš, da kažemo, neki kamen koji te stalno vuče nazad i ne dozvoljava ti možda da se ti full posvetiš svoje igri. Ja se divim Nikoli i roditeljima njegovim što, eto, na kraju čovek je jedan od najboljih igrača na svetu, kapiram da je osigurao život i njegovim roditeljima i sebi nadalje, i lepo je videti, ali retko ko ima takvu priču kao što ima Nikola. Isto, pogotovo kod nas, to je baš ono science fiction za neku djecu, zamisli da te roditelji vode na turnir, a ti ono bježiš iz škole. No, pa da, ali mislim, čime god da se baviš, potrebna ti je podrška roditelje i to
mnogo zavisi, ja to pročitao sam u četu, kako se izboriti sa pritiskom roditelja. Nije samo potrebno da ti nemaš pritisak s njihove strane. Pritisak može ponekad da bude jako dobar, ali ono što je, može da bude potrebno jeste da ti imaš neku podršku od njih. Jer, znaš, ti ako imaš, lupam, 13-14 godina, kao, da li ćeš ti da se iscimaš možda u drugi grad da ideš na neki LAN turnir? Ako nemaš podršku roditelja, da će ti roditelji dozvoliti da ideš u neki drugi grad sa potpuno nepoznatim osobama da igrate LAN? Pa mislim da ne bi. Ja kad sam imao 12 godina, moji roditelji mi to ne bi dopustili. Mračno da... prostoriji nešto da radiš. Da. Ja, ali... 12 sati noć počinješ kao reci, ja najduže što sam bio je bilo do Leskovca, jer to je bilo relativno blizu, ali dalje mi nisu davali dok nisam eto napunio 17-18, kao nema šanse. Plus i ovako kao kad odeš iz Vranja u BG, to je naš koja priča, dva različita sveta, Vranje mali grad, ono svi se znaju, u BG-u 3 miliona ljudi ima, ne znam što se, ja i to dan danas pričam, eto šalo na kao, stvarno ne znaš na kako ćeš budalu da naletiš u glavnom gradu. To je stvarno ozbiljan problem. Mene, evo je fun fact, mene pre nekih par meseci neka baba mi izašla u ulici i krenula da me juri nekim, brate, nekim kolcem da me nabode, zato što je bolesna. Ono, tražila mi da joj zovem policiju, ja kažem, gospođo, ne želim da se mešam. I ona kao, dobro, i ulazi u dvorište, vadi neki kolac i kreće na mene da me bode. I ono, stvarno ne znaš da ga učeš budalo da naletiš. I to je možda velika stvar. Znači, poenta priče, roditelji koji gledate ovo, nemojte puštati djecu. Ne, samo sa pratnjom i sa odobranim ljudima. Stvarno je, teško je. Ali dobro, vidjet ćemo. Ja mislim da bolja vremena dolaze i mislim da više nemamo pitanja, a boga mi poprilično smo pričali. Mi smo se mi dobro ovdje za pričom. Da, smo se družili. Skoro 2,5 sata. Ja bih se zahvalio svima što su gledali. Zahvalio bih se prvenstveno vama dvojici koji ste odvojili ovoliko vremena u svom uskom rasporedu da malo razmijenimo mišljenje. Moj raspored, izvinite što prekidam, moj raspored je vrlo slobodan, zato što sam još do ponedjeljka ne izlazim iz ove sobe, tako da. Da, dobili smo vijest. Jesi osjećaš dobro, je li sve okej? Okay? Da. Imao sam simptome par dana, to je prošlo. Mislim, par dana imao sam simptome do pre par dana. I sad se osjećam u redu, tako da idem u ponedjeljak da se testiram, valjda ću budem negativan i onda sam slobodan da izađem odavde, zato što onako, počinjem već da zamišljam ljude u ćoškovima. Inače, dođe Ljuba da kastuje sa mnom i onda dva dana poslije toga Remo mora dve nedelje u karantinu. Inače, ovo smo posebno radili podcast zato da bi Ljuba imao s kim da priča, a više mu je da. It feels lonely here. Da. Dobro, momci, hvala vam još jednom, stvarno hvala vam na vašim uvidima, na nekim informacijama koje nismo imali. Uvijek volimo čuti i različita mišljenja, a i volimo potvrditi naša razmišljanja po pitanju nekih stvari. Nadam se da ćete opet doći u neko novo gostovanje, možda ne sljedeće sedmice opet, ali nekad tamo kad prođe malo vremena. Želim vam svu sreću sa vašim radom i sve najbolje, valjda će se dići ova industrija na noge i kod nas, na zdrave noge, pa da možemo svi zajedno da uživamo u ovome što volimo. Hvala još jednom publici. Hvala vama, hvala tebi Karlo također što si bio tu. Pa se, pa se gledamo sljedeće sedmice sa novim gostima i svakako novim zanimljivim temama. Pozdrav! Hvala vam, čao! Ćao!